Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama, samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Dobrodošli u emisiju Nikad nije kasno. Nisam mogao da odolim kad sam video ovu moju gimnazijalku u ovoj crveni minić. Rekao sam, moram da te izvedem, lutko te pokažem, nek se vidi. Nek se vidi, bre, raskoš, bre, aplauz. Nego šta? Bravo! Da podsjetimo naše gledaoce, naše verne gledaoce, da je ovo prva emisija petog kruga ili prvo četvrt finale. Tako je. Boga mi vruće, sve uzbudljivije i uzbudljivije. Kaži ovdje, slop. Neki to vole vruće, ko u filmu Merlin Monroe. Kaži. Neki to vole vruće. Vole vruće, nego šta, eto vidite. Nemoj bre da me uznemiravaš, bre, da ga ne pusti me. Dobro, neću, onda ću da odete tamo da ja pozovem prijatelja. Ne, ti pozovi prijatelja, ja ću zamajavam narod da im ne bude dosadno. Ajde, čitaj. Dobro, ajde, idemo ovako. I u ovoj emisiji prijatelji Vitalisove noge koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama uz venogel, vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Molim, lepo, pogledajte, molim vas. Prijatelj emisije Urisan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Urisan Forte, sprečite da ne bude kasno. Tako, mačka. Tako je, da ne bude kasno. I nikad nije kasno za novi početak. Tako je, lutko, vidi kako je to lepo rečeno. Idemo dalje. Sa nama su i Regulex kapsule koje doprinose regulaciji šećera u krvi i ublažavanju komplikacija dijabetesa. Dejstvo Regulex kapsule je potvrđeno kliničkim studijima i velikim brojem zadovoljnih korisnika. Uzimajte redovno Regulex kapsule i aktivno se borite protiv dijabetesa. Šećerko, bravo! Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer, preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lombaga i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Cirkulacija! A tu su i Bio Klinika Kurkuma Forte kapsule obogaćene vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule da zglobovi rade kao podmazani. Da bude sve podmazano kako treba. Molim vas. Evo, dragi naši prijatelji, dobro večer, dobrodošli u našu emisiju. Kao i uvek, svake nedelje sa nama je uvek zabavno. Večeras imamo posebno zadovoljstvo što mogu da pozdravim moje prijatelje, drage, koji su došli tu. Ali pre nego što to uradim, ajmo da vidimo ko će to večeras pevati nama na ovoj sceni. Molim prilog, dajte prilog. Koliko se ti dugo baviš pevanjem? Ja mislim od 5. godine pevam. Ej, kuku. Čale mi je pevač, deda. Ma, fenomenalno. Mislim da imam 100 godina kako pokušavam otpjevati tu pjesmu. Ali nikad djeca nisu dala. Nemoj mama da plačem. Svaka čast za izbor pesme, ovo je 1/1. Ovo je Dušan Joksimović. Hvala, Mare. Kod mene je novo na muzički plan. Se ide kako što treba, sve je najbolje. Znači u Makedoniji ima rabota, ima svirke, ima pobaruvanja. Hvala, Žiko, na svemu. Hvala na ovoj prilici koja mi je pružena da pokažem svoj talenat uz posao koji radim i hvala vam na pruženoj prilici još jedno. Ti kamioni ništa? Ponekad. Ponekad i to? Pošto ja sam isto u firmi nekoj, tako kad imam volje malo se javim, odem, provozam se. Bravo. Kako se zove bešelni orkestar? Moj band zove se Grupo Grafiti. Grafiti? Tako je. Pišete i vi ove grafite po... Ne. Ti u stvari radiš kao... Kao kozmetičar, jeste. Jeste i tamo Austrijanci su kod tebe. Jeste, samo Austrijanci, da. Pa oni su oduševljeni, prvo mi nisu verovali, kao šta ova priča tu, ona došla iz Srbije. I ja onda lepo pokažem i oni, a to ste vi. Koji su se zaista svojim glasom i interpretacijom izborili da večeras budu u prvoj emisiji petog kruga ili u četvrtfinalu. Naravno, ne bi uspeli da nisu imali sjajnu muzičku podršku orkestra Aleksandra Ace Sofronijevića. Sjajne i uvek pravedne ocene našeg predsjednika premijera Saše Miloševića Mareta. Dobro večer svima. Dobro večer. Živeo predsjednik! Živeo naš predsjednik, tako je i večeras imam veliko zadovoljstvo. Žika je već na početku rekao da su nam tu prijatelji. Nismo vas dugo videli i tim je zadovoljstvo veće. Kaliopi! Dobro veče! I Duško Kuliš! A, Dukane, vidi kako te volimo moje dljenje. Slušaj, ovo je top topova. Dobro nam došli, lepo ćemo se družiti večeras, sigurna sam, i uživat ćete u pesmama naših kandidata. I da vidimo ko otvara večerašnju emisiju. Znam da budem težak jako, a s obzirom da sam rak, znam da budem teški emotivac i da se isplačem kad treba i da zapevam kad treba. Kako si? Bilo je dobro do pre pola sata, sad već malo tremu. Zašto? Radi svoje. Zašto? Malo imam tremu. Ne, mi rakovi nemamo tremu. Dobro, onda nemamo. A ja imam sebe, al ko da te nema, dođeš pa nestaneš, ljubiš pa prestaneš, ej, to me voli. Nisam završio muzičku školu, ali sam jednostavno, znate kako ono što neko kaže glupo, što sad o sebi tako treba kažem, bukvalno ako instrument dohvatim, ja ću na njemu nešto svirati. Vlada i ja smo stari drugari, ali nisam znao da je u emisiji, nisi mi javio. A odakle se znate, deki? Iz biblioteke. Ja nemam para da kupim sreću i znam da takav. Samo ne sram dok leću. Volim da kuvam kotliće, volim da spremam klopu, strahovit sam gurman. Sad, zbog cele ove situacije, zbog ove emisije sam unazad, od kad sam pripremao varijantu da dođem na ovu emisiju, sam unazad par meseci skinuo 15 kila da bi mogao da se pojavim Jole pristojno. Istopi se čovjek. Jao, nemate pola. Šta je ovo? Je li tvoj sako, jest? Moj. Ja mislio moj. Pa sviđa mi se. Uzeo sam od sinova, pošto može sad. Bravo. Dolaze ljudi, za tebe pitaju, imenom tvojim dušu mi pitaju. Ne znaju kako, voli kad kažem, ona više ne živi. Sudeći po svim pesmama koji si do sad pevao, što smo imali prilike da vidimo, vrlo specifičan stil i oduševljen sam. Koga si sakrila u svojoj lepoj glavi, dok meni opijaš dušu vinom ljubavi. Skroman sam čovjek, volim sitnice, a sitnice imam. Sitnice me ispunjavaju, u sitnicama uživam. Evo, ovo je jedina stvar koju mislim da bi možda trebao širim narodnim masama da se predstavim kao pevač, da me šire narodne mase vide, čuju i ostalo, mislim da su sve moje želje ostvarane. Dobro večer svima. Moje ime je Vladimir Radovanović Selkov, dolazim iz Valjeva, Imam 45 godina, oženjen, otac, dva sina, blizanca, jedan je tu večera sa nama. Bravo, bravo, gde si, Vlajko? Dobro večer, Žiko. Ej, još si smršao, jesi? Nisam, nego sam već u košulju obuku. A, nekako mi baš se onako usukao. Taman, tu sam. Super, pomenuo si svog sina Uroša. Uroše, dobroveče. Dobroveče. Sinovi, blizanci, kako se zove drugi Borazin? Mihajlo. Mihajlo, gde je on? On je ostao kući. Što nije ni ondaš? A nije mogo zbog obaveze. Aha, čekaj, ti si komercijalista, ali tako? Tako je, tako je. A ti beš ono malo sviraš i gitaru? Jeste, jeste. A Mihajlo, ili svira i on, ne? Pa on slabo. Ja sam više na tatu. Ali Čale se ljuti što ti nećeš da sviraš? Pa, ljuti se, šta ću. Ja uzem da sviram, on krene da peva, pogodi me pesma, ja šta ću, moram da uzem da pijem, šta ću, ne mogu drugačije. Onda se ljuti još više. Tako je, onda, vidi, nemoj onda. Onda krenemo zajedno, šta ćemo. Aj, fenomenalno. Koliko imaš godina? 22. Se oženio, nisi? Nisam, polako, ima vremena. Što se ne ženiš? Polako. To ćemo te kasnije, ima vremena za to. Ma ništa, što ti je došlo ovo novo vreme, brate, što se preo ženiš, preći se razvedeš. Bolje to završi na vreme. A pa dobro jeste. Može vi da se smijete koliko hoćete. Tačno, evo vi šta kaže moj dljenje, tačno. Otkud one znaju klinke, bre? Znaju, one posmatraju. One posmatraju šta se dešava u društvu. I one su ustanovile, je li tako, devojke? Jeste, ustanovili smo. Mi smo ustanovili da je došlo neko vreme, ludo, i ovaj narod onako zaleće se, pa se žene, pa se razvode, a? Ali meni još nije vreme. Samo lagano. Dobro, kako god okreneš. Evo, ja sam tako vikao, nije mi vreme, oženio se jedan put, pa drugi put, sad više neću. Ali ja sam ovo radio. Jeli, Žiko, tebi sad nije vreme, znači. Pa vidi, nikad nije kasno, da se razumemo. Ali pošto ja nekako sam kod sebe radio te eksperimente, da kažem, mogu tako da razumem. Mislim, ali suštinski jeste, to bila ljubav, nego nekako meni to ne ide. I sad nešto razmišljam, dva put sam se ženio, dva put sam se razveo. Suštinski... Pa to sam te da kažem, tebi je tek sad rano da se ženiš. A ne, teo sam drugu stvar kažem. Lako bre, kakvi problem se oženiš, ja napravim svadbu za 7 dana ako treba, nije to. Aj se razvedi, frajeru, da vidiš ti kakva je to nauka. I pošto sam ja, evo, već 2 put se ženio, 2 put se razvodio, i ja sad vidim da mi nešto to ne ide, znam da me čeka razvod, bolje se ne ženi. Tako da sam ja sad bezbedan. Eto, molim, ali vi mladi mora se ženite. Vidjet ćemo nešto. Ne, znaš zbog čega? Se ženiš lepo, pa... Ma, decu, da imate decu, viš kako Ćale, ima 2 blizanca i ti da imaš 2, 3 da imaš. Daće Bog, polako. Nego šta? Decu da pravite. Danas ima više, da budu veseli. Ne mora baš da gledate, joj, kako ću se ženim, a nemam ni stan. Ja sam se 2 poženio i živeo ko postara, ništa mi nije falilo. Evo, deca žive i zdrava. Pa nije ni mojim ženama falilo, evo, šta im fali? Super smo živjeli, nema veze, nisi imao stan, bio sam postaran. Skoro sam se... Ti si baš idealan promoter za brakove, znaš? Pa jesam! Pa čovječe Božje, ti si stao na noge kad si se razveo drugi put. Pa je dobro, nije, bio sam ja na nogama. Nisam baš klečao, ali dobro, ja sam bio malo poguren, ali evo ispravio sam se. Ništa ti ne fali i ćuti uživaj. Dobro, ajmo malo se vratimo, ja volim ovako malo da, uvek malo da se našalim, ali znam da moji gledalci to shvataju, nije moji, nego naši gledalci naravno. Oni to znaju da se ja šalim, tako da mi ne uzimaju za zlo. Ovako. Sad nećemo se šalimo, zašto? Zato što je 5. krug, zato što je ovo 4. finale, zato što su sada, ono što se kaže zgustilo se, ostali su najbolji pevači, a jedan, među njima je i Vlada. Vlado, šta si spremio za večeras? Spremio sam pesmu od našeg pokojnog Marinka Rokvića, Polomio vetar grane. O, fenomenalno. Fenomenalno, evo, dragi naši gledalci, dobar početak za ovu lepu noć nedeljnu, uživajte. 4. finale, boga mi, za žiri će biti sve komplikovanije i komplikovanije, ali će zato ćemo mi uživati, jer su najbolji pevači ostali. Samo izvolite. dane. Drage nema, sreće nema, moj jablane. Kozo muti bistru vodu, ej more. Kome zagom zavadio moj zore. Kozo muti bistru vodu, ej more. Kome zagom zavadio moj zore. Radi Čale redovno? Radi, hvala Bogu. Je li imao band neki? Ima? Ima svoju grupu. Bravo. Ima li više poziva sad? Ima 100%? Ima, hvala Bogu, ima. Radi punom parom. A si uzvezdio malo kuće, ono malo? Nije on takav. On je skroman ceo život. Ko mi buse bilo moje jedino uspomenom još se tešim, eh, sudbino. Po jabuku moju zdrav prošenu, ko livadu pogazi mi nekošenu. Ko jabuku moju zdrav prošenu, ko livadu pogazi mi nekošenu. Hvala lepo. Hvala puno. Bravo, Vlado. Bravo. Hvala vam. Dok ne krene žiri, kome ste poslali poljubac na početku? Moje supruzi. A supruzi, dobro. Bravo, majstore. Ja mislim da je zato i dobro pevao. Duško, šta ti misliš? Pa bilo je izvrsno. Ja kad sam gledao Vladimirovu najavu i ono što je ranije otpjevao, vidio sam o čemu se radi. Ovo je kontinuitet. A kad je ovakav izvođač i ovakav program, nema greške. 100% dobro. Hvala vam, Duško, puno. Bravo. Kaliopi, izvoli. Pa ne može Valjevac da bude loš muzičar. To je još u startu. Ali ono čime sam ja očarana je ta boja glasa, ta emocija uzdržana, ali tačna. Uvek na prave trenutke vi date ono što dotakne tuđe srce. Hvala vam puno. Hvala vama. Hvala. Bravo. Hvala. Mare? To je Vlada od Valjeva grada. Znači, apsolutno si zakucao svojim nastupom sve svoje pređašnje nastupe i dokazao da nisi ni malo slučajno u petom krugu i da si vrlo ambiciozan kao izuzetno mlad pevač koji će nam tek pevati svoje pesme. Hvala ti, Mare, puno. Bravo! U iščekivanju toga, a i kraja emisije, Vlado, pridružite se svojim kolegama. I budite dobri tamo, Vlado. I budite dobri tamo, nemoj da... Šaljemo redare. Jer upravo ćemo vidjeti ko će sad biti na Vladinom mestu. Pevačica nisam postala zato što je moj tata smatrao da se treba da završim školu, da, kako to kažu, imaš svoje parče hleba, a smatralo se da je to neki nesiguran posao za ženu. Učiteljica, mogu da kažem. Tako je. I trenutno na poziciji zamenika direktora, tako? Tako je, to je škola u kojoj radim, osnovna škola Vuk Karadžić u Požarevcu. Ne pitajte što sam sama, zašto tugujem, ne pitajte mene ništa, za njim bolujem, ne dirajte uspomene, rane stare, ne dirajte, so na ranu ne stavljajte. Naravno, volila bih da pronađem srodnu dušu kao i svako i volila bih da se ostvarim kao majka. Kakav bi to čovjek bio koji bi zaslužio da stane pored tebe i da bude tvoj saputnik? Jel imaš neke ideje, na primjer? Pa ne razmišljam o tome, ali svakako bi bio muškarac koji mi odgovara, koji je zreo potpuno i koji može da me prati kroz život i da pratim ja njega. A zašto tu moje? Ti me gledaš kao da očekuješ neko pitanje od mene. Očekujem pitanje, ali... Pa to mi je, vidiš, Dašo. Mogu pre toga nešto da kažem. Ti si se, Dašo, zapričao, a uopšte nisi obratio pažnju na vrlo važnu stvar koju je ona rekla u profilu. Ajde, kaži ti prvo, pa ćemo da nastavimo. Ajde. Evo ja da kažem, još jedan konkurs je zatvoren. Pa to sam te napisao. Čiji ono svatovi bez muzike po njem hode, čiji ono svatovi uplakani kolovode. Da mi je neko rekao da ću biti ovde pre godinu dana, rekla bih mu da to nije tačno, zato što nisam želela da se prijavim, nisam imala tih ambicija, nisam mislila da to treba da uradim, međutim, ispunila sam želju svojoj majici i svojim prijateljima. Hvala, Žiko, na svemu. Hvala na ovoj prilici koja mi je pružena da pokažem svoj talenat uz posao koji radim i hvala vam na pruženoj prilici još jednom. U životu se možda kajem što nisam pokušala ranije da se bavim muzikom, ali mislim da je sada pravi trenutak, mislim da sam sada potpuno sazrela kao osoba karakterno, tako da mogu da nastupim potpuno zrelo. Mislim da u nekim mlađim godinama možda to ne bi bilo tako. Dobar večer svima, ja sam Jelena Smiljković, imam 43 godine, sad već dolazim iz Požarevca. Bravo Jelena, dobrodošla Jelena. Hvala. Jel da pitam ili da ne pitam? Ne znam. Ha? Zavisi od pitanja. Sad ću ja da pitam ove tvoje drugarice ovde. U stvari, ovde nisu dve tvoje drugarice, nego samo jedna tvoja drugarica. Molim pozdrav za Anu Đorđević. Vas dve se znate od, da kažemo, još kad ste bile devojčice, družili ste se ceo život u Požarevcu, tako? Inače, Ana nije učiteljica kao ti, već je Ana... Ana, reci ti. Ja sam diplomirani inženjer prehrambene tehnologije biljnih proizvoda. Aha, dobro, bravo. Bravo, fenomenalno. Vas dve se znate dugi niz godina i pretpostavljam, recimo, dve drugarice. Ste najbolje drugarice, recimo? Da. Onda znate sve, poveravate se tajne, normalno, drugarica drugarici poveri neku tajnu. Tako je. I dobro, mi smo onda zaključili, evo da podsjetim naše dragi gledalce, znači, kada se naša Jelena pojavila na ovoj sceni, ona je onako izrazila želju da konačno upozna jednog čoveka koji je onako zreo, koji i da s njim onako ostvari vezu, ljubav, možda i brak. Onda sam ja objavio jedan javni konkurs, pa umeđu vremenu on se prijavio budući zet, koga ona drži u tajnosti. E, sad me interesuje ovako. Jesmo mi pomenuli kako se zove zet? Jok, nisi htjela da kaže? Ne, i neću. Nećeš da kažeš? Dobro, sad će pitamo drugaricu. Dobro, i ti nećeš da kažeš isto? Naravno, pa ne bih bila tako dobra drugarica kad bih tek tako odavala tajnu. A čekaj, moramo neku korupciju da nađemo nešto da umamo, a? Teško, ali ovo je ipak prijateljstvo koje traje jako, jako dugo. Ali, tako i treba. E! Hvala, Ana. Ali imam jedno pitanje, molim te, samo mi reci jednu stvar. Dobro. Znači ovako, prošli put smo rekli da zatvorimo konkurs, da se prijavio, mislim, to je, nije se prijavio, nego se upoznala jednom divnog čoveka. Kaži mi kakav je on, divan, jeste, fenomenalan. Divan. Pa dobro, kakav, nešto mi kaže, ja sam tamo divan. Gdje je pažljiv? Pažljiv, divan i zaista zreo čovjek. Bravo, jel te pazi? To mi se sviđa. Jel tako, on te pazi? Naravno, vidi se valjda to. Jeste, dobro. Nećemo, ali šta radi u Mešinu? Znate šta me pita? Jo, vidi, za malo da je provalim, da se niste nasmejali, reče mi ona. Nego se vi se... Jao, šta mi radi delje? Dobro, neću da vas stvaram. U redu, pozdravljamo, ipak, znači, mi ovde radimo lepe stvari, sve dobre muzike i mi spojimo neke, ajde kažem, srodne duše. Je li tako? Tako je, Žiko, tako je. A šta kažu đaci, pošto i oni znaju? Je li vas zadirkuju malo? Ne, đaci su presrećni što sam ovde, što ih predstavljam na jedan divan način, što sam im posvetila pesmu i ne samo đaci mog odeljenja, nego đaci cele škole podržavaju ovo što radim i sve moje kolege i naravno moj najlepši grad Požarevac. Pozdrav. Ali imam još jedno pitanje. Pošto si se ti sad zaljubila, je li tako? Tako je. Ti sad sijaš tamo po školi. Sad nisi više ni... Prošla te nervoza, ali tako nisi više nervozna te. I đaci, ono nema veze, đaci veseli, ti si nasmejana, je li tako? Ja sam uvek nasmejana sa decom. Uvek nasmejana, eto. Šta? Uvek je nasmejana. A, nije mi bila ovde kad je počelo. Rekla je ona, lepo je rekla, eto. Sve sam lepo i učiteljica sam i vole me đaci, ali imam... Nije mi bila nasmejana, njoj je trebala ljubav. Evo, sad se vidi ljubav, to je to što je njoj trebalo. Jeste. Sad je to onaj pravi osmeh iz srca, a ne na licu. Ja mogu se smijem i kad mi se ne smeje. Ali treba i srce da ti se veseli, da se raduje. Molim aplauz za ljubav, nego šta? Hvala. Još da pitam Snajku, je li tako? Vi ste supruga od njenog brata. Tako je. Jel se vidi to da ona počela da sija? Nego šta? Nego šta, da. I sija i ona je presrećna i... samim ovim dolaskom, znači bez obzira na njen ljubavni status, ovo je nešto što nju ispunjava i ona će uvek da sije kad peva. Fenomenalno. Eto, sve smo, dragi gledalci, obradili što je bilo važno. Sad ostaje nam muzika, možda i najvažnija večeras, četvrtfinale. Šta smo spremili? Želeo bih prvo da kažem da... Želim da se zahvalim svim svojim prijateljima na podršci, kolegama, naročito deci i želim da odam jedno veliko priznanje ovoj ženi koja se nalazi pored vas, a to je majka 4 dece koja me je iznad svega jako usrećila. Hvala svim. Bravo, svaka čast, gospođo. Bravo, to je primer. To je pravi primer. Tako je. I čime se vi bavite? Ja sam diplomirani ekonomista, radim u osiguranju. To nije to neka plata. Ha? Onako. A muž šta radi? Muž radi na železnici. I eto vas dvoje, koliko? 4 dece. 4 dece i jednog studenta. Opa, idu u školu, sve, dobri đaci, je li tako? Primerni. Tako je. I šta im fali? 4 dece. Ovi, ja ne mogu drugo dete, ja ovamo, onamo, pa nemamo stan, pa ćemo treba kupimo novo auto. Je li ima toga? Pa pazite, mi smo sve nekako postigli. Ja ipak mislim da svakako nam je Jelena dosta pomogla u svakom smislu i ona nam je velika podrška i moje deci i nama. Tako da mi se savršeno snalazimo, nas je puna kuća. Dobro, sad imamo još jednu temu. Sad bi ona trebala poradi, pa posle vi njoj da pomažete sad. Ja tako... Zete, molim te, poradi to i tu posle vi da vratite taj dug i ti da rodiše do 2-3 i završili smo posao. Sada pevam. Ajde. Već je prošla, vreme da se spije. Srce još je budno, davnu želju krije. Zašto dušo ne dođe? kući povedeš, da ti svoje srce predam, da ti staru majku gledam. Vito, Vito Bekrio, šta bi Jelena učiteljica rekla za Jelenu pevačicu? Koju ocenu bi dala? Pa ne mogu to da kažem. Dobro, ali može da kaže sigurno Kaliopi. Pa ja imam samo ovoliko da kažem. Kad zadrhti srce, onda glas, nije bitno šta peva. Peva srce. I vi ste večeras tako pevali. Ono što vas boli, ne treba da vas boli, jer ste majka mnoge dece u toj školi, jer ste druga majka toj četvoroj deci koji ste tetka, a nikad nije kasno i ne zna se šta ovaj dragi Bog ima da nam da na putu životnom. I bitno je da ste vi večeras tu sa nama i bitno je da nam darujete tu ljubav koju imate u sebi i da možemo da uživamo u ovim minutima. Nikad nije kasno. Hvala vam, Jelena. Hvala vama, zaista, na ovim divnim rečima. Bravo. Bravo. Duško, izvoli. Pa ja, poslije ovoga što je moja kolegica Kaliopi rekla, nemam ništa dodati izuzev toga, da koliko sam vidio, već je Bekrija tu u pjesmi negdje. Znači, riješili smo probleme, one koje je Žika postavio kao glavne, mislim da su apsolvirani sada sa ovom interpretacijom. Tako je, pozdrav veliki. Hvala i vama. I posebno bih volio da pozdravim Požarevac. Ja sam tamo negdje davne 86. napisao pjesmu Šta će meni ovaj život, Jelena. To je pjesma koja je upravo krenula iz Požarevca. Tako da zahvaljujem svim starim muzičarima, violinistima, mom prijatelju Slobi, koji je lomio prste na fizduru i pitali su me zašto si napisao pjesmu u fizduru, a sviraju violine. E, upravo zato da iz Požarevca krene ta erupcija. Vi ste također jedna erupcija i čestitam vam. Hvala vam, divne reči. Bravo, bravo. Mislim da nam je Duško upravo dao svoje priznanje da je nekada davno i on bio lovac na jelene. Naravno. Čak sam snimio 2 kompozicije koje se zovu Jelena. Bravo. Po čuvenom filmu, jel? Ili već po Jelenama. U svakom slučaju, Jelena, ja znam, siguran sam u stvari da će mnogi ljudi od večeras da se predstavljaju kao mita, znaš, kad se upoznaju sa tobom. Pretpostavljam da će mnogi poželiti da budu na njegovom mestu, ali okej, ako je taj jedan konačno zauzeo tu poziciju, sve okej. Što se tiče pevanja, tvoja odgovornost koju ti inače, tako, to se vidi. Mislim, ja, izvini, malo i poznajem ljudsku psihologiju, pa onda to vidim uvek. Do sada si svaki put kad krene pesma, uvijek si imala tu neku odgovornost koja te pomalo isputava. Sad moraš jednu stvar samo da naučiš. Kada je pevanje u pitanju, tu nema kalkulacije. Tu je, evo, 2 presjajna primjera sede pored mene. Što kaže Kaliopi, pusti to srce, pusti to sve. Znači, šta je falš, mislim, to je manje važna kategorija zapravo, ali energija i čistota kojom želiš da izneseš tu svoju emociju, to je nešto što ne trebaš da sputavaš i tu nema kalkulacija. I kad budeš slušala i sama svoj nastup, vidjet ćeš kako to kod tebe ide. Znači, kako krene pesma, pa ka kraju pesme gde ti potpuno postaješ gospodar situacije. Ja ti samo savjetujem u budućnosti, slušaj više to i unutrašnji taj tvoj glas i već sjajno pevaš, tako da je to već i sjajna kombinacija. Hvala, pustit ću srce konačno. Hvala, hvala. Samo slušaj srce. Došlo je vreme i red je bio, Jelena. Hvala puno, pridružite se. I ti za tebe, Dragana, isto važi. Hvala. Na primjer. Evo, imam odmah da se nadovežem na priču našeg Mare. E, upravo hoću da napravimo, pošto si pomenuo Mare i Duška i Kaliopi, ali hoću Duška da zamolim da upravo pokaže šta to znači pevanje bez kalkulacije, čisto iz srca. Dukane, molim te, izađi na scenu ovde, dajte jedan mikrofon, molim vas, orkestar. E, sad će da vidite i baš mi je drago. Dugo nisi, Duško, bio ovde. Mili moji. Mili moj. Slušaj, jako me zanima kakvi su komentari na ovu kombinaciju naših boja. Vidi kako smo ja i Dule. Kao 2 momka. Jele deljenje. A ja ću otkriti jednu tajnu. Mi smo rođeni, on 6. ja 7. Godina nije važna. Tako je. Tako da, evo, ja sam direktno s aviona, ako bude malo, kao malo prije kod Jelene u prva 2-3 takta, kako god da bude, bit će iz srca, to znam. Biće 100%. Ajmo, opci, ono što ja volim. Ajde. Bravo. Opa! Izvoli. Verovatno je ovo jedan od onih manjih puta kada slušam njegove pesme. Boban je izveo stvarno energično, emotivno, zdravo. Kao da je iz Makedonije. Kao da je iz Makedonije, baš tako. A vidi ako, kao neka devojčica, totalno lagodno i zaista dobro izgledaš, moram ti kažem. Hvala. Ovo su puštili ovo. Zaista dobro izgledaš i... Hvala, Žiko, i ti. Hvala. A, ljubav čini čuda. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Jako me zanima kakvi su komentari na ovu kombinaciju naših boja. Vidi kako smo ja i Dule. Kao 2 momka. Jele deljenje. A ja ću otkriti jednu tajnu. Mi smo rođeni, on 6. ja 7. Godina nije važna. Tako je. Tako da, evo, ja sam direktno s aviona, ako bude malo, kao malo prije kod Jelene u prva, dva, tri takta. Kako god da bude, bit će iz srca, to znam. Biće 100%. Ajmo, opci, ono što ja volim. Ajde. Bravo. Opa! Izvoli. Samo kruže, ti znaš da te ludo voli. Zavide mi pa pitaju da li mogu da te preboli. Neka priče samo kruže, ti znaš da te ludo voli. Zavide mi pa pitaju da li mogu da te prebolim. Ajmo generacijo, suzo moja suzana, brigo moja jedina. Za sablana ovog svijeta ne dam te. Suzo moja Suzana, brigo moja jedina, ti ne varaš nas, ne više volim te. Kako živim, ciganima pjesme plaćam. Budan zore dočekujem, u snovima tebe vraćam. Što me pitaš kako živim, ciganima pjesme plaćam. Budan zore dočekujem, u snovima tebe vraćam. Ajmo žiko, brate. Suzo moja Suzana, brigo moja jedina, za sablana ovog sveta ne dam te. Suzo moja Suzana, brigo moja jedina, ti me varaš, a sve više volim te. Mogu draga više da vjerujem, jer tvoja ruka negdje daleko od drugoga miluje, jer tvoja ruka negdje daleko od drugoga miluje. Ti meni lažeš sve i sve zaboravljaš, drugome daješ sve, ti mene ostavljaš, ti meni lažeš sve i sve zaboravljaš, drugome daješ sve, ti mene ostavljaš. To je to, iz srca. Bravo, Duško, bravo, Duško. Opa! Devojke! Šta ćemo insirati? Ajmo još jednu. Može još jedna? Može! Joj! Joj, gledaj sad, pazi sad ovo. E, specijalna pesma. Pazi sad. Može! Ajmo! Sad kad nisi sa mnom, sporo teku sati, čini mi se kad zarke će stati. Potajno se pitam šta vrijedi. Svake noći sam za stonom sjedi. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi plaši. Ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi blaži. Ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Hoćete još? Nema više polako. Vi hoćete, pa ne može. Dosta. Bravo. Hvala, Dušane. Hvala na ovom sjajnom mini koncertu i ajmo da sačekamo našeg sljedećeg kandidata, da vidimo ko je. Cijelo život se bavim s muzika, muzikata mi je život, od početka do kraja, tako da to mi je fan, život. Kao da se razumiju, i tvoja supruga se bavi muzikom, mada radi... Da, moja supruga isto je bila bivša pevačica, međutim, sega je profesor po makedonski i predava makedonski u školu. Tebe je tajno moja duša, sveta tebe rič, sve što imam založiv, da ti peja. Vidim da nastupaš sa bendom, znači mi smo kolegi u svakom smislu reči, jel? Pa da. Svaka čast. Kako reaguje publika, tačnije okruženje tvoje u Skoplju? Rođaci, komšije, prijatelji? Pa da, imaš pozitivne komentare za pesmata, u Makedoniji se gleda ova show, mnogo je gledano, tako da pozitivne komentari za to kako sam ispejal i normalno, sve najdobro. Počeo sam kao niže muzičko obrazovanje. Počeo sam da sviram harmoniku i klavijature. I u jednom prilici gde naš pevač nije mogao da peva, ja sam došao do mikrofona. Čujem glas i mislim da imate baš predispozicije. Lepo je da snimite neki svoj album, pa možda da češće nastupate na velikim scenama. Znači, to je ovo planot, da produžam sa mojata muzička karijera. Ке биде тоа во некој поп рок правец. Убо и венава, још е њено отрова, још е то запрејака, а тебе љубим, да не полудим. Велико певачко име нисам постал, ја мислим, затоа што нисам обрнал внимание на моји кариери. Kod mene je novo na muzički plan, sve ide kako što treba, sve je najbolje. Znači u Makedoniji ima rabota, ima svirke, ima pobaruvanja, znači nude se pesme za neke festivale, znači plus, znači sve je kao što treba. Ne vjerujem ja tipove i takve ko ti tipove. Не би сакал да остане успомена за мене. Утре нели после неколку години да гледаат деца, внуци и јас лично. Добро вечер на сите. Јас сум Бобан Canevski, доаѓам од Македонија. Поздрав до жирито. Поздрав од оваа прекрасна публика. Поздрави за тебе, Бобане, добродошол. Поздрав Жико. Бобане, драги, шта се ради по Скопљу, по Македонија? Па супер, значи има работа, има свирки, има свадби нели, оние веселби. Tako je, prošla više ova korona, sad možemo da pevamo i da sviramo kao ljudi. Da se družime kao luge. Tako je, naravno, super. Evo, Da pozdravim i tvog sina i tvoju čerku. Molim pozdrav za Andre i za Ivanu. Vi imate samo dvoje dece, je li tako? Da. Njih dvoje. Sega za Sega. Za Sega, tako je. Nikad nije kasno. Nikad nije kasno. Bravo. E sad ovako. Za Andreja, ja mislim, ako se naši gledalci sećaju, Andrej također se bavi muzikom i svira u zajedničkom bendu. Andrej, ti sviraš sa svojim ocem. Така, значи со татко ми во бенд свирам веќе 3 години, гитарист сум, свирам со него заедно. Свираме свадби, роден ден и прослави и се најдобро не значи. Ма, феноменално. А Ивана, сестра, она се бави хип-хоп, шта е тоа? Тоа е хип-хоп, оно скачете, шта радите? Витно танц. Тоа е онај, да, тоа не е певање, нема певање. Не, само играње. Само играње. I čuo sam da je bilo neko takmičenje negdje u Novom Sadu. Šta je to bilo? Da, Dance Fest Novi Sad. Pa nadprevar od svih vidova na tanci. Balet, hip-hop, jazz. Dobro, i ti si bila tamo sama ili sa svojim ansamblom? Sa ekipom, sa grupom. Pozdrav da je Eureka. Eureka se zove. Dobro, i šta je bilo? Osvojivme 8 prvi mjesta i 4 vtori. Wow! Fenomenal! Lepo, i deca vole muziku kao i ti, i divni su. Deci? Talentirani se, pejat. Andrej go planiramo za Zvezda i Granda. Aha. Vidjeki dobro pe. Do godina, da. Da go spremimo za Zvezda i Granda, da konkuriramo. Bravo. Evo, on je stekao ovdje neko iskustvo. Ako ništa drugo, upoznaje i ovaj studio, toliko će mu biti lakše. A sad, evo, možda... Kaliopi, došli zemljaci, molim te, moram da te prepustim da ih pozdraviš. Boban, dobro večer i mnogo mi je drago što dođeš od Makedonija i ja dođem od Makedonija. Dobro večer, Kaliopi. Bez nijedna pridavka. Da, dobro večer, zemljak. Zemljaku, dobro večer i ti posakuvam večerva da ti vko dođeš, ta je... Може би типично за нас, македонските души, да секогаш скромни и тивко доаѓаме, но по она што го слушнав, твојот змаевски глас, мокен, силен, се надевам дека и вечерва видов што ќе пееш песна на Тоше Проевски. Да, ќе дадам се од себе да испеам, да ја донесам песната на Тоше Проевски, бидејќи он беше, нели? Ти давам ветер во грб. Што би рекли Срби, ветер у леѓа. Ветер у леѓа е, да. Тако е. Хвала. Zaboravim nikad na tvojoj sam strani. Da voliš me niko ti neće zabrani. Već minuta po noć i suza za kraj, al tu sam za tebe znaj. Jer srce nije kamen, ne srce nije kamen. Da ga samo paziš iska puta, kao kamen. Srce nije kamen, ne srce nije kamen. Da puknena da tela nije vredno, jer više neko za to jedno. Srce nije kamen. Tebi je lako proglasit me grešno, zgubi sve stvari i utisi smješkom. Sad ti je lako, a loše kad krene, onda zasjetiš mene. Jer srce nije kamen, ne srce nije kamen. Da ga samo paziš iska puta, kao kartu posle puta. Srce nije kamen, ne srce nije kamen. Tijela nije vredno, jer više ne kuca kao jedno. Srce nije kamen, u dušu me tvoji pogled tako lomim se, pucam ko staklo. Kako da kažem ti zbogom, kad sve gubim s tobom. Srce nije kamen, ne srce nije kamen. zadovoljni? Da. Jeste. Kaliopi. Ja sam prezadovoljna, draga moja Dragana. I jako sam ponosna i srećna, jer Tošine pesme već dugo vremena i ne slušam, ne mogu da slušam od kako je otišao. I verovatno je ovo jedan od onih manjih puta kada slušam njegove pesme. Boban je izveo stvarno energično, emotivno, zdravo. Kao da je iz Makedonije. Kao da je iz Makedonije, baš tako. Ono što me najviše raduje je to da je Boban preneo svu svoju ljubav prema muzici njegovoj deci i vidi se da su to dobra deca. I to je najveći uspeh i stvarno nikad nije kasno. Uvek je bitno da on peva ovako od srca i raduje ljude. I ja ti posakuvam od srca i od duša da to traje dolgo, dolgo, dolgo. Blagodaram, Kaliopi. Blagodaram od sve srca. Blagodaram. Hvala mnogo. Duško, izvoli. Pa ja sam naravno uživao jer slušati sama riječ Toše već kaže sve, a ovo je bilo odlično, bilo je vrhunski. Ja ću, kao neko ko dolazi sa drugog kraja, tamo iz Dalmacije, iz Splita, iz Sarajeva, zamoliti kolegu, jer sigurno će se plasirati u naredno kolo, bar što se mene tiče, da pokuša nekako ili da otpiva nešto od mog dragog prijatelja Nauma Petrevskog. O, bravo. Može. Eto, to je moja želja i veliki pozdrav za Nauma ako nas gleda. I od moj, bravo. I moj prijatelj. Bravo, bravo. Mare, izvoli. Pa Boban je od prvog dana postavio sebi onako visoku lestvicu, nije kalkulisao nikada i to je nešto što ja svaki put moram da posebno apostrofiram, znači puta 7 i da kažem svaka ti čast majstre. Bravo. Zato si predsednik. Mnogo bi znači koga dolja. Bobane majstore, pridružite se svojim kolegama, majstorima i majstoricama, a mi da vidimo ko je sljedeći majstor na ovoj sceni. Bila sam malo drugačija od ostale djece. Znači, ja sam radila sve seoske poslove. I muzla krave, i sijali, i sijeno nosila, i ne znam, mliječne proizvode radila, sve, ali sam i vezla, i pravila pite, i heklala, ali sam uvijek, recimo, imala te duge nokte. Kako ste, recite mi to prvo? Pa malo uzbuđeno, rekla sam, ali sam dobro. Haj, nekada je Ina napjevala. Kad je trebalo zapjevati, većinom sam pjevala sevdalinke. Mislim, pjevala sam ja i tad smo slušali Parni, Valja, Generaciju, pjevala sam ja i od njih pjesmi. Kakve su bile reakcije vaših koleginica, kažem, prijatelja? Pa šta ja znam, nije sad, oni su, većina njih je znala kako ja pjevam. Samo eto, trebala sam vjerovatno negdje da se prijavim, da ovako malo to pokažem, tako... Kažu da njih nisam ništa iznenadila. Ja pravim likere. Od svega. Kod nas ima borovnice, maline, kupine, to se uzgaja, ima i u šumi. Orah, dunja. Ja od svega toga imam liker. Kad neko dođe počastim, vjerujte da to nikad ne pijem. Dobro večer. Dobro večer. Ja se zovem Mirsada Mekić. Dolazim iz Busavače, Bosna i Hercegovina. Imam 50 i nešto godina. Neću više govoriti koliko imam godina. Bravo! Sviđaš mi se, momče, sviđaš mi se, čuj. Okani se svega, više ne luduj. Sviđaš mi se, momče, sviđaš mi se, joj. Ostani kraj mene, budi samo moj. Mislim da imam 100 godina kako pokušavam otpjevati tu pjesmu. ali nikad djeca nisu dala. Nemoj mama da plačem. Pitam se zašto sam i ja, zašto sam sad došla. Zašto nisam ranije? Dobro večer. Dobro večer. Ja se, malo sam uzbuđena pred ovim žirijem. Ja se zovem Mirsada Mekić, dolazim iz Busovače. Duško, smo komšije. Pa naravno. Imam 58 godina, u stvari sad već imam 59, bio mi je rođendan. Ali to nije važno, to smo rekli. Nije važno, nikad nije kasno. Tako je, Mirsada. Vidi, ja ti kažem, u onom intervju, ne mislim da si rekla, imam 50 i nekoliko godina, ali neću to reći. E, sad vidite šta se desilo. Ti si sad na ovu scenu izašla kao, pa vidi ovako, kao neka devojčica, totalno lagodno i zaista dobro izgledaš, moram ti kažem. Hvala. Ovo su puštili ovdje. Zaista dobro izgledaš i... Hvala, Žiko, i ti. Hvala, hvala, hvala. Pa, ljubav čini čuda, ali vidi, verovatno, normalno, nego, šta sam teo da kažem? Teo sam da kažem da sigurno je i ova scena doprinula da izgledaš sigurnije, mlađe. Vidi kako si mi lepršava, nasmejana, nema više nikakve treme, nema više onog... Baš se podmladila i onda si... O tremi nećemo, Žiko, malo ima. I slobodno si rekla, više nije tema da li imaš 58 godina, 59, nego je važno da budemo mladi u srcu i duši, da budemo nasmijeni, je li tako? Jeste. Molim aplauz, tako i treba, naravno. Čovjek je mlad onoliko koliko se u srcu i duši osjeća, a to što zakačimo neku boru, ovamo, onamo će izmisliti, neke kreme će se zategnemo ki Kinezi, pa malo se popravimo onako za spoljni izgled. Ali zaista izgledate dobro. E sad da predstavim ove dve dame. Pominjali smo Feridu Karić, molim vas, aplauz za ovu divnu ženu. Ona je inače predsjednik tog vašeg kulturno-umetničkog društva koje se zove Preporod. Jeste. Ferida, vi ste prvi put u studiju. Jesam. Tako je. Vi ste, u stvari, također član u tom kulturno-umetničkom društvu. Postoji jedan odeljak, ajde da ga nazovem tako, koji se bavi igranjem, tako, folklor. A imate vi jednu malu bandicu, od vas 4-1 ženski kvartet. Vi ste ujedno i član tog kvarteta. Jesam, ja sam samo moralna podrška, ja ne pjevam. Ja pjevam očima, oni znaju u čemu je fazon. Ne, pa dobro, sad ćemo da ispitamo. Zato što je ovdje, pored mene, i još jedan član tog kvarteta, mislim da je u prošloj emisiji, čak mislim da je bila u prilogu Semra, je li tako? Semra je također članica, je li tu? Semra je među... Ćao Semra, ćao Dušo. E, ovako, tu je bila Semra mi sada, a sada predstavim i Emiru. Također članicu tog pevačkog kvarteta, a inače, Emira, vi ste i, mogu reći, PR, to jest onaj za public relation, tako se kaže? Tako, tako. Za odnose sa javnošću, je li tako? Ja sam za odnose sa javnošću, ali ja mogu reći, mi smo kolege. Kako kolege sad? Pa ja sam voditeljca. A, bravo, eto. Znači, to je moja uloga u Preporodu. Ovom prilikom pozdravi za publiku i za naše članove u Busovači. E, sad ovako da vas pitam. Malo pre pomenuto je da je u tom kvartetu ona prvi, onaj glavni vokal. Šta vi radite, vas tri? Pa mi smo moralna podrška. I nastupate zajedno? Pa ovako, da. Ne, ozbiljno. Pa ne, u stvari naš kvartet, to je tako neki naš interni izraz. Mirsada, Ferida, Semra i ja družimo se već 15 godina. Počelo je prije formiranja Preporoda, mi smo se družile kroz Preporod. Ja sa zadovoljstvom mogu reći da sam možda glavni krivac što vi svi možete... Vi ste je prijavili, je li tako? Ja sam je prijavila, naravno uz Mirsadinu saglasnost. Jeste. nesigurna, hoće, nećemo, rekao, hoćeš. Treba žena, potreba da je čuju, jesam u pravu. Jeste, apsolutno ste u pravu. Ma, fakat, fakat, tu je. Ali moram nešto da vas pitam. I to društvo aktivno je, je li tako? Vi imate te probe folklorne, imate svoj program. Jer nastupate tamo u Busovači? Imate onaj trg, verovatno, neka proslava. Pa, veoma aktivni, haj mogu ja reći, juj sad će reklamirati Preporod. Ajde. Preporod je nosilac u stvar kulturnih aktivnosti, Busovača je mal grad, ali mi smo tu da oživimo nešto. Tu su folklorne manifestacije i ono na što smo mi posebno ponosni je Noć sevdaha, jednom godišnji, ne na trgu, više to ide noćni glamur i tako u zatvorenom prostoru. I pa Srednja Bosna je općinjena time, pa i šire. Emina, sad ste ga upravo pozvali, da znate. Kad ste rekli glamur, zatvoren prostor, on je sljedeći gost, da znate sigurno. Pa ako je to način, Žiko, dobro nam došao. Bolje se našli. Evo ovako, hoću da vas pozvali. Ja samo, pošto Emina se bavi i PR-om, molim vas da Mirsadu u buduće najavljujete ovako. Mir sada. Pevat će vam Mir sada. Mir sada, da. Dragi gledalci, mir sada. Hvala. Ja neću da remetim taj mir, pogotovo što vidim da nam se sprema jedna fenomenalna pesma, onako za mene malo iznenađujuće, zato što si onako malo iz sevdaha. Otišla si u stvari u makedonski sevdah i pevaćiš jednu fenomenalnu pesmu, koju ja lično volim, ali evo, ti najavi, slobodno, pošto evo imamo ovde, tu nam je Kaliopi iz Makedonije, imamo, baš si naletela na jedan pravi žiri na najbolju pevačicu iz Makedonije i svire. Malo sam otišla iz sevdaha, pjevaću pjesmu Katerino, mori Katerino. Bravo. Evo, izvoli. Hvala. Dragi gledalci, mir sada, uživajte u muzici. A jesme se podmladila. Gledaj. To je do vas, nije do nas. Ne, emisija je čudo. Podmlađuje. Ajde, možda se i mi malo podmladimo. Tako je. Katerino, mome, Katerino, Katerino, mome, Katerino, zašto si toliko mome? Joj, prelepo, bravo. Mirsada. Bravo, Mirsada. Ja i sa svoje strane mogu da kažem, evo ja sam već od početka u ovom serijalu, ovakvi kandidati kao vi zaslužuju poštovanje naših gledalaca, zato ih i imamo. Hvala. Zaista, pre svega i na repertoaru koji ste imali do sada, a i na samoj interpretaciji i ponašanju. Naravno, Kaliopi, koga ću prvog nego tebe da pitam? Draga Mirsada, još niste ni došli na scenu, a vi ste mene kupili, očarali samim materijalom kojim sam pogledala za vas, gde vi pričate o sebi i kako vi pevate. Vi ste žena pobednica. Ne govorim sad u ovom šou programu. Vi ste uopšte, vi tako pevate. Pa ne zna žena drugačije. Ti si jako lepo nešto rekao, Mare, malo pre, samo mi je došapnuo da se, kako se lepo bosanska duša zalepila za makedonski folklor. Za makedonsku dušu. Da, za makedonsku dušu, bravo. I onda razmišljam, pevam više od 40 godina, ja se nikad nisam usudila da otpevam niti jednu sevdalinku. Jer mislim da... Hoćete sa mnom? Do sad, to je bilo do sad. Hoću nekad i stvarno hoću. Vi ćete me naučiti. Ja moram prvo da naučim pa da bi to otpevala. A vi niste morali da učite ovo što ste sad otpevali. Vi ste to savršeno otpevali. Iz ljubavi. Bravo. Hvala. I znate nešto još. Rekli ste slučajno. Ništa nije slučajno. Kao što ništa nikad nije kasno, tako ništa nije slučajno. Eto, Bog je hteo da ja sedim baš ovde, a da vi pevate makedonsku pesmu. Drago mi. Hvala vam. Posebno što ste se dogovorili da ćete zajedno sevdalinku otpevati. Sigurno. U nekom narednom periodu. Duško, izvoli. Draga moja Mirsada, evo, već je u najavi rečeno da smo Mirsada i ja komšije. Nas dijeli nekih 20 kilometara, ako i toliko. Inače, ja stalno prolazim kroz Kaćune i kad sam čuo za onaj liker, najavljujem se, a onaj poziv za Žiku, za koncert koji smo govorili, sad ga i ja pozivam kod mene u Kreševo, Mirsada ga poziva u Kaćune, u Busovaču. A onda mi zovemo... i jednog i drugog. A onda mi zovemo predsjednika žirija, mog prijatelja. Da, da vas vozi, da, znam. A kako je ovoliko pohvale bilo od strane Kaliopi, naravno, i tebe pozivamo. Da naučiš tu sevdalinku konačno. Čučeš kolika je naša duša, nije to samo ovo što Mirsada kaže. Pokušat ćemo mi pokazati. Ima li tog likera, Mirsada, da ja pitam to? Dolazim. I ja ne pijem. Kažu, kod nas bujrum. Bujrum, naravno. Da. Vrhunski. Drago mi je, ovo je nešto što dostojno predstavlja našu, kako bih rekao, bosansku i scenu, i širinu, i ljudskost, pogotovo u ova vremena kad su se malo polupali lončići. Drago mi je da neko iz Bosne njeguje makedonsku pjesmu, kao i kad iz Makedonije neko djeluje... Sevdahec. Voli sevdah i tako šire. A tu je moj prijatelj Žika, neko ko je napravio ogromnu stvar i Žiko, hvala ti u ime kompletnog ovog naroda koji nas gleda. Hvala ti još jednom. Mare, izvoli. Pa, ja sam rekao nešto prema što je Mirsada nastupila. Zaista, ona je, kada izađe, zaista se osjeti taj neki mir. A u stvari reći to na drugi način. Mirsada zna gde stanuje duša i ona nepogrešivo svaki put dolazi do iste. Svaka čast, Mirsada. Bravo, Mirsada. Sada čekamo da vidimo ko je vaš kolega u ovom takmičenju koji će biti na ovom mestu gde ste vi. Izvolite. Mnogo sam radio različitih poslova. Znači sve, od fizičkih poslova, nije mi bilo teško, ni mrsko, ništa, sve sam radio. Naprimjer, kako mi kažemo, na bauštelu, na građevini. Mislim da nema posla koji nisam radio. Bavi se građevinom gore, je li, Slaviša? Ne, sad ne. Jednom građevinom se bavi. Kojom mili? Pa izdaje čovjek stanove u jednoj zgradi. A izdaje stanove u zgradi, to se zove imobilija. Ako ko dana nas deli, živim od pevanja, živim od drugih delatnosti, ali muziku volim i dobro dođe, naravno, kad se neka para isto zaradi na muzici. Vidim, profesionalni amater. Baviš se muzikom, je li tako? Bavim se dugo, ja, od 94. A, pa dobro. Znači, radiš ono, nastupaš, mislim, radiš privatno? Nastupam, ja, redovno. Znači, tremu da ne očekujem, to već vidim. Šta ćeš da nam pevaš? Pevam Ti ne ličiš ni na jednu. Ti ne ličiš ni na jednu, a puno sam žena sreo. Mnogima sam kose pleo, a tebe sam zavoleo. Rakiju obožavam i volim isto da imam jako dosta različitih rakija. Volim da to, kao hobi to mi je. Šta ćeš nam pevati večeras? Večeras pevam... Ja znam, ali ću da te pustim da se malkice još prisjećaš. Ko peva? Istino moja iz lijepih dana, jeste. Sjeti se ako hoćeš, zaboravi ako možeš. Volim te, volim, milo moje. Kosu i ruke, sve što je tvoje. Istino moje. Slaviša, moj dobri, ti kamioni ništa. Ponekad. Ponekad i to. Pošto ja sam isto u firmi nekoj, tako kad imam volje, malo se javim, odem, provozam se. Bravo. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam nekud, ko ptica bez jata, kad sam došao tebe da odvedem. Ti si bila već žena udata. Da se postane zvezda u ovim godinama i što ne. A volio bi čisto da se pojavim, da sutra moja djeca imaju, da ne kažem, čitav život sam se bavio muzikom, a nemam ništa iza sebe, nisam nešto ostavio u muzičkom smjeru. Dobroveče, ja sam Slaviša Korać, dolazim iz Bohuma, iz Njemačke, a inače sam rodom iz Šekovića, Bosna. Bravo, bravo Slaviša. E, dragi prijatelji, jako interesantna stvar. Ova dva momka koji sede ovde pored mene, oni su možda pre nekih 2 sata došli iz Bohuma direktno u podršku svom drugaru. No, i to, recimo, može da bude onako normalno. A inače, mogu prvo da ih predstavim. Molim aplauz za Zlatka Močića i Josipa Uvalića. Zlatko i Josip su došli iz Bohuma u podršku svom drugaru. Ti si beš iz Šekovića, je li tako? Šeković je. Zlatko je iz Maglaja, a Josip je iz Banja Luke. I oni su ono vreme, znate, kad je počela ona tumba i ono ratno vreme, nesrećno, oni su svi zajedno se uputili i tu su se nekako stacionirali, znate, onaj period izbeglice i došli su do Bohuma. U tom Bohumu ti si se bavio pevanjem, a Zlatko i Josip su posle nekog vremena napravili 2 restorana i tu ste se vi izbližili. I ja sad pravim jedan uvod upravo zato što čekam, a evo, stižu mi bicikle, sad će da vidite o čemu se radi. Probajte da zamislite, Bohum je odavde udaljen 1850 km, otprilike. Je li tako, Zlatko? 1857, tačno. Ajde, penji bicikle vam, bre. Gledajte ovo, molim vas. Pazite, ja sam ovo morao da uradim. Da mi teška bicikla. E, ovde, stavi ovde. Sad ću ja, drži ovo, Zlatko, drži oko. Daj mi ovom biciklu, parkiri, ima tu negde. Vidiš, ima da sa strane, ima ovo, vidi. Opa, meteš biciklu. E, i tu drugo. E, stavite ovdje. Dragi gledalci. I ona ima ovako, mu daš gas i ona ide sama, pogotovo uzbrdo. Jer nizbrdo znam da vozim biciklu i to mi lepo, ali uzbrdo mi ne ide nekako. No, sad ćemo da vidimo kako našem drugaru ide i uzbrdo i nizbrdo kad je pesma u pitanju. koja je carica. Ako smem da primetim, čak i Žika ostao bez teksta, izvini. To je moj brat rođeni. Ti si išlo u obdanište, ne znam što je obdanište, ali ovo je prešlosko. Ja sam išao u vrtić. Ti si u vrtić? Eto vidiš. Meni je bilo najlepše u zabavište, mi smo se zabavljali. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Probajte, zamislite, Bohum je odavde udaljen 1850 km, otprilike. Je li tako, Zlatko? 1857, tačno. Ajde, penji bicikleva, omri. Gledajte ovo, molim vas. Pazite, ja sam ovo morao da uradim. Teška bicikla. E, ovde, stavi ovde. Sad ću ja, drži ovo, Zlatko, drži oko. Daj mi ovamo biciklu, parkiri, ima tu negde. Vidiš, ima sa strane, ima ovo, vidi. Opa, meteš biciklu. E, i tu drugo. E, stavi tamo. Dragi gledalci, 1800 km dva drugara seli su pre 14 dana na bicikle. I malte ne predno 2 sata parkirali su bicikle ovde u ovaj studio, došli su u podršku svom drugaru. Hvala još jednom javno za prijatelje moje velike. Ono što su uspeli umeđu vremenu da presvuku, da skinu one biciklističke šorceve i obukli se ove majice, kako se zove, to je tvoj restoran. Cur plate. Cur plate. Mikrofon stavim da se čuje. Samo kaže, cur plate. Cur plate. To je u Esenu. U Esenu, jeste. A ovaj drugi? U Herne. Cum Urbanus. I 2 imaš restorana. 2. I ovo je dole Kercan. I 3 imaš. A tvoj? A Josipe, kako se zove tvoj restoran? Cum Urbanus. Cum Urbanus. Evo vidio. Drugari seli na bicikle i došli da podrže svog drugara. Prosto neverovatno. Evo da pitam Josipa. Josipe, 14 dana... Ja znam kada sam živeo u Nemačku, krenemo... To se nekad govorilo, 14 dana jahanja, znaš. Da. I kaži mi, molim te... Upravo mi zovemo naše bicikle Dorati. Čekaj, vidi 2 Dorata kakvi su. Kaži ti meni ovako, vi ne možete voziti autoputom, vi idete onim nekim magistralama sa strane, pored auto. Imamo navigaciju specijalna za bicikl, namijenjena, mnogo nam je pomogla, a i u nekim prilikama i jako je odmogla. Pravi one daljne rute da bi izbjegli cestu. A kaži mi ovako, je li malo kiše u 14 dana? Samo prvi dan je bila kiša, inače nas pratilo jako lijepo vrijeme. Pa vidi se. I vi spavate, gdje spavate usput? Dan za danom smo birali prenoćišta. Nekad i kod prijatelja, nekad u hotelu. Dan za danom. Ma, fenomen. E pa evo, pozdravili smo ova 2 momka. Pazi, jedan fenomenalan gest. Koliko ćete ostati u Beogradu? Ili nastavljate vi, da nećete... Ne, sutra idemo za Banja Luku, u srijedu pravimo jedno druženje, da ne kažem feštu. Čekaj me, u Banja Luku... Ne idu biciklima. Ne, dolazi kolega kombijem i sutra sa kombijem. Ma, fenomenal. Da bi ti dokazao moje prijateljstvo, ja ću kod tebe sljedeći put doći biciklom do Bežanije, da znaš. Jedino što Ako izdržim. Slaviša nam može napraviti problem, ako uđe u finale, onda moramo ovo sve ponoviti. Dobro, spremajte se, šta da vam kažem, spremajte se. Svaka čast, momci, evo, dragi naši gledalci, ja nisam mogao da odolim, morao sam, zato što je stvarno izuzetno. Ne događa se to svaki dan, 1850 km bicikli, 14 dana. Žika, mogu još nešto? Reci. Meni je za 5 dana 57 godina. Dobro. I ovo smo izveli, pa ne baš u cvijetu mladosti. Znači, nikad nije kasno za tako nešto. Svaka čast. I ja ću da kupim jednu biciklu, ali čuo sam da imaju one na električni pogon i onda ima ovako, mu daš gas i ona ide sama, pogotovo uz brdo. Jer nizbrdo znam da vozim biciklu i to mi je lepo, ali uzbrdo mi ne ide nekako. No, sad ćemo da vidimo kako našem drugaru ide i uzbrdo i nizbrdo kad je pesma u pitanju. Šta pevamo večeras? Večeras pevamo Bez tebe je gorko vino od našeg prijatelja. Reče Kaliopi malo pre, ništa nije slučajno. E pa nije. vidi, nisam mogao, to jest nije moglo da ti se desi bolje. Da pevaš ovu pesmu pred čovekom koji je to otpevao onako, kako, iz srca. Nije baš meni lako pevati pred tako velikom zvijezdom, našom baš njegovu pjesmu, boga mi. Žiko, mogu ja samo jednu digresiju. I ja sam biciklista, tako da i ovo što kaže Kaliopi, ništa nije slučajno. Stvarno? Da, ja vozim, naravno, moja najduža relacija je bila 50 km jedan dan. Ali ovo je, za podvig čestitam, znam koliko je truda i ljubavi, ali i koliko ljepote u svemu tome. I Sofra je biciklista, samo da ja pomenem, i Sofra je biciklista i to je vrlo ozbiljan biciklista. Koliko si prešao Sofru najviše u jednom danu? Mikrofon. 180 km. Molim lepo. Bravo, Sofra. Nije on zgodan zato što se tako rodio, nego zato što vozi bicikl. Zavisi da li je planina, da li je ravno, to je to. Sve, svuda ide on, taj svuda ide. Mi smo planine napravili 50 km. E, bez tebe, gorko vino, kad je vino u pitanju, ovo nisu gorka vina, nego su najbolja na svetu, da izreklamiram i to ću ti obavezno da podelim posle, da ponesete u Makedoniju i da poneseš u Split tamo. Jel si ti u Splitu sad? Sad, da. Sad živiš u Splitu? Da, da. U, pa imam tamo od zajedničke drugare, imam ja taču malo pesmu prijatelja, da. Jeste, fenomenalno društvo. E sad, ajmo, bez tebe gorko vino, hoće tugu da mi blaži, ja ne mogu da se smirim, jer srce samo tebe traži. Pali! Sad kad nisi sa mnom, sporo teku sati, čini mi se kazaljke će stati. Potajno se pitam šta mi život vrijedi, svake noći sam za stolom sjedim. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi plaži, ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi plaži, ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Sad kad nisi sa mnom, ko da ne postoji, samo čeznem za usnama tvojim. Kako da te nađem, da si pored mene, da ožive stare uspomene. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi plaži, ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi blaži, ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Hvala puno, hvala lijepo. Bravo, Slaviša! Bravo! Hvala, hvala. Kako vi podršku imate večeras, pa ovo je stvarno sjajno. Ponosan sam stvarno na publiku, a pogotovo na moje prijatelje. Ja mislim na vaše prijatelje, pre svega na to, na to mislim. Duško, logično da ćeš ti biti prvi večeras u ocenjivanju. Dobro, je logično, ali ne moram. Ja ništa reći, Slaviša je dosta toga rekao svojom interpretacijom. Meni je malo, naravno, neobično slušati pjesmu koju sam snimio prije 82. godine. Koliko je to živio? Pre 12 godina. Pre 12 godina. 40. Evo, to je dokaz da i pjesma može u emisiju Nikad nije kasno. Tako je. Bilo je dobro, Slaviša, posebno mi je drago da sam vidio večeras i te tvoje prijatelje koji su biciklom stigli, a znam da ste, dok ste živjeli te godine skupa, sigurno popili dosta i gorkog vina. Bez vina... I puno vaših pjesama smo pjevali, to su pjesme koje nikad se neće zaboraviti. Hvala vam lijepo na tome i ako bude prilike da udružim se sa ovom ekipom od srca. Eto ga. Bravo. Kaliopi, izvoli. Dragi Slaviša, uživala sam stvarno u svakom taktu ove pjesme i kako da srce ne peva tako kako vi pevate, kad čovjek ima ovakve prijatelje u sebe, kad ima ljude, dobre ljude pored sebe. I mislim da ćete još dugo, dugo hraniti mnoge duše vašim glasom. Nastavite ovako i stvarno presrećna sam što sam u ovoj emisiji, evo već 4. put, Žiko, sam ovde. I uvek otkrivam nešto. Meni djeluješ ko da si prvi put. Stvarno? Tako mi djeluješ mnogoliko kao da si prvi put. Ali u svakom slučaju uvek po nešto naučim od vas, sve koji stojite na ovu scenu. Hvala vam puno od srca. Bravo, bravo. Mare, izvolim. Slaviša, kad te ishvale Kaliopi i Duško naš, mislim, ja tu samo mogu se pridružim i mogu samo da kažem da si ti meni u top 5 ove sezone, kako god, koliko to shvatio, ti si meni u top 5. Hvala, Mare, puno. Pa to kaže predsjednik. Dobro, bravo. Bravo. Slaviša, posle ovako lepih reči, lepo je i pridružiti se svojim kolegama. Vaše je prošlo večeras, ali čekamo kolegu vašeg ili koleginicu i da vidimo šta će ona uraditi na ovoj sceni. Kada sam imala, u stvari, 5 godina, prvi put sam nastupala na televiziji Novi Sad. Tada me je pronašao jedan učitelj u našoj osnovnoj školi, gde je isto tako primetio, dobro, kod Anke ima tog nekog potencijala. Bila sam mala, vrcava, tako neobično i drugačija, kako su mi oni ispričali, naravno. Kako si rekao, rođena si Sremica, je li tako? Čistokrvna. Čistokrvna Sremica, pa si onda ti otišla za Bratislavu, dobila si stipendiju i tamo si studirala. Jeste, studirala sam na Pedagoškom fakultetu muzički odsek. I posle 2 godine ja sam se zaljubila. Ponekad je samo pogled, uzak bezbroj budnih noći, uzalud sebe kad molim, to je ljubav, to se molim. Jedina moja, kako bi ja mislim da to baš nije dobra osobina, to ja sam vrlo radoznala, ne u smislu da želim da znam šta svi šta rade, kako žive, nego mene puno toga u životu interesuje. Anko, Ančice, dušo i srce, tebe volim ja i više nikoga, koja energija. Hvala lepo. Dej, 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 kiša granima, kao krearima, koga to zanima. Dej, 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 zora nek ide, tu gde se opne, a meni se ne ide. Želela bi ovom prilikom da se ja zahvalim zaista celoj produkciji koja je omogućila da se ja, evo, po 3. put pojavim na ovoj sceni o kojoj svi maštaju. Hvala našim dragim šminkerima, hvala vama, gospodine Žiko, hvala orkestru i stručnom žiriju. Zaista od srca hvala, moj san je ispunjen. Cigani ljubljak šumi, a šumi je prostije. Cigani ljubja šumi, a šumi daragije. Oj mama, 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 ljubi cigana Jana. Oj mama, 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 ljubi cigana Jana. Ja volim život, ja se radujem zaista od svakog trenutka, što je nekima možda u današnje vreme neobično, što se ja toliko smejem i što se radujem, ali ja imam dovoljno razloga za radost. Ja sam zdrava, prava, normalna. Moja cela familija je zdrava, prava, normalna. Ti u stvari radiš kao... Kao kozmetičar, jeste. Jeste i tamo Austrijanci su kod tebe. Jeste, samo Austrijanci, da. Pa oni su oduševljeni. Prvo mi nisu verovali, kao šta ova priča tu, ona došla iz Srbije. I ja onda lepo pokažem i oni, a to ste vi. Da ovu pesmu ne volim, da te zaboravim i ostavim. Što nisam došla pre, pa sada su moje dve devojke već zaista devojke. Ja više ne moram da čuvam moju decu kao kad su bile mlađe. One su samostalne mlade ženice. Tako da ja mislim da je sad vreme došlo da se ja pokrenem i da nastavim gde sam započela. Dobroveče svima, zovem se Pecnik Anka, imam 44 godine, dolazim iz Austrije i u tolikom sam šoku kad sam videla ko sedi u žiriju, oduševljena sam. Ne znam kako ću večeras pevati, ali potrudit ću se da to ispadne bar solidno. Biće sjajno. Divni ste. Biće sjajno, Anka, u to ne sumnjamo. Ali evo, dragi gledalci, ja imam utisak će ova emisija se oduži noćas, jer neverovatne stvari. Pa da. Pazite sad ovo. Evo, ja mislim da ste oni koji redovno prate ovu emisiju, oni već mogu da prepoznaju supruga naše drage Anke. Molim aplauz za Ivana Pecnika. To je njen suprug. Ne znam, ukačili ste priču da je Anka otišla da studira u Bratislavu, pa su se oni negdje vidjeli, zaljubili se, on je došao iz Austrije i bukvalno je u gepek i odveo sa sobom u Austriju i tu su nastavili, evo, hvala Bogu, sada dugo u braku, imate dve ćerke i tu je fenomenalna stvar. E sad, pazite ovo. Ne znam da se prošloj emisiji smo pričali i šta, evo, ova emisija donosi. Kada se Anka prijavila za emisiju Nikad nije kasno i kada su prvi put dolazili ovde na tu prvu audiciju, Ivan je dobio, mislim, on je pričao Anki svoj život, a njegov život je da je odrastao u hraniteljskoj porodici. Znači, kao dete sa 3 meseca, majka koja ga je rodila, ostavila ga je u domu i onda iza toga je brigu o njemu, preuzeli su, on ih sada zove, naravno, njegovi roditelji, i on je odrastao i oni su ga, ono što se kaže, pazili i mazili, jeste, i on je odrastao u čoveka i to je njegova priča. Ali, pošto je Anka znala da igrom slučaja da on ima i brata, za koga ne zna i nije znao ni gde je, i onda kad su oni došli ovde na tu audiciju, Anka se angažovala, oni su zvali tamo taj, pomozi mi. Zvečansko Anka zvala adresu i idemo mi tamo. I Anka uporna bila i dobijemo papire sve. Dobili ste papire, u stvari, ti si načuo da imaš brata, je li tako? Ali nisi zvanično znao ni gde, ni šta. Ne, i u papirima pisalo kao Jakovo i Savić Damir. I ja, mene nervoza hvata, Anka kaže, ne, sada smo u Beogradu, idemo za Jakovo. I tako bila uporna, od kuće do kuće, samo usluge, dok ga nismo našli. Evo, sada tu sam. Molim aplauz za Damira Savića. Damir Savić je u stvari, Damiru, dobroveče. Dobroveče. Damir Savić je stariji brat, koliko sam ja. Stariji brat, 3 godine. 3 godine stariji brat. Naime, eto, tako se desilo u životu. Majka koja je rodila i Damira i Ivana, eto, verovatno spletom okolnosti nije mogla da izdržava svoju decu i prvo je Damira ostavila u dom, iza toga i Ivana. Oni su rasli u 2 nezavisne hraniteljske porodice. Uopšte nisu ni znali, pošto su taka pravila, nisu ni znali jedno za drugo da uopšte postoje, ali igrom slučaja Damir je saznao i oni su došli kod tebe. Ti si inače u Jakovu bavi... Ne, u Jakovu sam odrastao u hraniteljskoj porodici od 12 godina, a živim i radim na Novom Beogradu. Na Novom Beogradu? Da, da. I tebe su tvoji hranitelji, tvoji tata i mama, je li tako? Moj burazer, Jelenko, koju puno pozdravljam ovom prilikom, on me je nazvao, kaže, Dačo, dolazi do nas. Ja rekao, zašto? Samo ti dođi. Meni više nije trebalo da govori. Seo sam u kola i bio sam tamo za 20 minuta. I kad je došao Ivan? Pa ušao sam u dvorište, vidim, oni svi sede u bašti, onako poređani. Ja sam I prilazim i vidim Ivana, Anku, nepoznati ljudi. I burazer se našao i kaže, ovo je čovjek što si mu ogrebao auto. I onak Ivan zaplako i ja sam ga prepoznao. Odmah vidio sam sebe kad sam vidio njega. Ali odavde se vidi da ste vraćali. Berili. Hvala. Anka, bravo Anka. Još jedan put moram kažem bravo Anka. To je samo jedna od mojih misija. A jednu sam ispunila. Samo završići priču, pošto mlađi brat Ivan, on nekako, ajde možemo to nazvati sreće u životu. Imao sam sreće u životu što sam našao takve roditelje što me usvojili, nudili mi sve. U Austriju sam od 83. Znači, sve su mi davali, nema šta. Ti imaš tamo firmu koja se bavi... Varioc, bravariju i to sve. A tvoj brat nije imao ono baš tako sreće kao i ti, ajde kažemo. Pa nije, nije. Ali opet su njegova starateljska porodica ga je odgajila. U skladu sa svojim, naravno, mogućnostima. E, sad ću da vam kažem jednu stvar. Sada, recimo, šta se sada dešava, pošto... Mlađi brat Ivan ima tu firmu Varioca, a stari brat je mehaničar po struci, znači ima zlatne ruke. E onda on ide kod njega i sada radi kod njega u firmu i putuje za Austriju. I taj nam je nastao. Kad si malo prepomenula da je ovo jedna od tvojih misija, ja ću to s ponosom reći da je ova emisija u stvari od prvog dana zaista jedna misija. Prava misija. Jeste, svaka čast. I hvala što postojite. I ja bi htjela samo, Anka, da vam kažem nešto. Vidim da pevate Kofer ljubavi večeras. Da, pokušaj ću. Ne, otpevat ćete vi to, odgrmet ćete i tekako. Upravo zato što ste takva žena kakva jeste. Zato što činite ovakve stvari. Rekli ste misija. Svaki čovek ima misiju na ovoj zemlji. Ali, Kofer ljubavi je pesma koju svi onako olako shvataju i pevaju Kofer ljubavi. A u suštini, ona nosi toliku težinu. Ja mislim da kada je Romeo Grill pisao, pomislio na sve velike stvari koje nosimo kroz život. Ako čovek nosi ljubav u sebi i može to da deli s drugima, onda ima pravo da nosi taj kofer ljubavi koji ćete vi večeras otpevati sada za sve nas onako, ali baš kako vi umete. Koja carica. Ako smem da primetim, čak i Žika ostao bez teksta, izvijem. To je moj brat rođeni. Ja volim da se... Uživaj u ovom izvođenju, molim te, kao nikad do sad na ovoj sceni. Ja ću da plešem. Može. Ajmo, jedan aplauz, bravo, Kaliopi, Dušo. Jel ti rekao neko danas da te voli? Ti! Ja te volim, Dušo. Volim te, srce moje. Može, Soću. Dobro jutro, ljubavi, opet mi smo spavali. Zadnje zrno kave kuham da nas probudi. Neko nam je kriv za sve, kažeš krevet jesam je. A meni je sve jedno s Bogom, ali anđele. Ja uvijek nosim kofer ljubavi, zato ti ne brini. U njebu njenjaju sam svi koji su me voljeli. Ja nosim kofer ljubavi, zato me ne traži, tako si mi draži, hej. Sajke, dobro, a? Prva liga. Nama je već godina, čitam ti se usana. Ljubav nam se topi kao prva pahulja. Gumicama briši me, moje ime projeve. A meni je sve jedno s Bogom, ali anđele. Ja uvijek nosim kofer ljubavi, Svi mi traži dosta ljubavi, veliki crveni u njemu tragaju se svi koji su me voljeli. Ja nosim dosta ljubavi, veliki crveni u njemu tragaju se svi koji su me voljeli. Koji su me voljeli, koji su me voljeli. Bravo, Anka, bravo, bravo. Dobro ste vi uopšte i otpevali nakon cele ove priče i svega ovoga što je bilo pre toga. Moglo je, mnogo bolje, ali šta to je? Mare, da li je moglo? Hoćeš odmah ti, ali opet? Odmah ću da kažem, nije moglo bolje jer sam ja sve zabrljala. To znači da taj glavni lik koji peva tu pesmu je pravi lik. To je to. Čudi. Neverovatna si i divna si, moram da ti kažem. Predivna, predivna. Duško, izvoli. Moje zadovoljstvo je bilo prije toga što sam čuo što je rekla Kaliopi, ova priča koja je stvarno jedan kofer ljubavi, tako da je ovo šlag na tortu kompozicija. Naravno da se osjetila vaša emocija i da ste to doživjeli na onaj način, kao što kaže Kaliopi, svi mi imamo svoj dan kad nam misli brže lete od onoga što proizvedemo tu. Ali se osjeti ta toplina duše, iskrenost i to je ono što je najbitnije, vjerujte mi. Sjećam se kad me davno jedan moj producent učio kako ću pjevati, rekao je i pogriješi, ali nek je na tvoj način. Ako je bilo grešaka, bile su na vaš način, ja vam čestitam, to je bilo to. Što se majstorski zvuk spisao. Tako je. Bravo, bravo. Mare, izvoli. Što nisam ja tog producenta upoznao na vreme, ja bi možda danas bio pevač. Ovako ja sa mojim greškama u pevanju živim i danas i to je to. Dok je Anka pevala, ja sam poželeo da sam i osjećao sam se ko kofer. Mislim da je to sasvim okej. Bravo. Hvala. Hvala, Anka. Bili ste divni. I svaka čast i hrabro u sve misije koje ste rekli da ste započeli i koje kreću. Izvolite, pridružite se svojim kolegama. Očekujemo sljedećeg kandidata, da vidimo ko je. Majka moja nikako nije htjela da ja pevam u kafani. I otac se onda dosetio. On je rekao, zašto ti ne bi išao u vojnu školu, ali da ta škola bude vojna muzička. Druže zastavniče, prvo odeljenje specijalne gimnazije spremno je za napor. Devojke, mirno! Mirno! Koji kraj! Razumem, druže zastavniče! Slobodni ste! Devojke, bojno! Daleko negde ko sa gde ti ljubiš, a ja ne i pijem kao lud do neba tražim put. Majko, još jednom rodine da vratim godine, pomozi sinu svom da opet nađe dom. Kad sve saberem i oduzmem u svom životu, mislim da sam strašno srećan čovek, da sam rođen pod srećnom zvezdom i da je recimo sve što sam ranije morao mnogo da se pomučim za to, da sad to nekako ovako ide. Ja sam Slobodan Veljković, zovu me Cobi. To od kad sam došao u Leskovac, inače pre toga sam normalno bio slobodan. Volim te ludo znaj, malo me pogledaj, malo mi snak je daj. Volim te ludo znaj, malo me pogledaj, malo mi snak je daj. Stalo mi je do toga. I znači da budem u takmičenju, da mi bude lepo, da budem opušten, da kad dođem, da budem srećan što sam došao. Kako bi zvučilo kad ti kažeš ustaje vojsko? Znam da ne radiš to, to rade... Moram samo da pripremim pre toga. Znači šta je, gospodine vodniče, ovi još spavaju? Pa spavaju. Donesi vodu. Ustaj vojsko! Uzmite dušu, uzmite sve. Moj život nije život. Koliko se ti dugo baviš pevanjem? Pa, ja mislim od 5. godine pevam. Ej, kuku. Čale mi je pevač, deda, svi. Ma, fenomenalno. Rano, rano, rano je za dugu, za sreću kasno je. Ti, što sam drugom ljubiš, samo ti kriva si za sve. I reći ću samo jednom, Slobodan Veljković Sobi, zastavnik 1. klase, za njim vrište ženske mase. Hvala na ovakvom lepom dočeku. Ja sam Slobodan Veljković Sobi, dolazim iz Leskovca. U stvari, dolazim iz Petrovca na Mlavi i moram puno da pozdravim moje Petrovčane i da pozdravim moju majku i oca koji nisam uspeo svih ovih emisija da pozdravim. Oj, mama je malo tužna zbog toga. Znači, pozdravim majku i oca i celu moju familiju koji su muzičari Veljkovići, kao i Andrejeći u Požarevcu. I samo jednog čoveka, prijatelja u Leskovcu, Igora Nikolića i njegovu porodicu. Bravo, Cobi! Zastavniče 1. klase, a za ovo drugo ću da pitam tvoju suprugu. Molim prvo aplauz za gospođu Marinu. Gospođa Marina, zastavnik 1. klase. Šta vi kažete na onaj drugi deo te rečenice? Ono što se on hvali nešto malo tu, kao će da bude važan. Pa neka ga. A, nek se hvali? Neka. Mogu ja to da prekomandujem na malo drugačije, pošto smo u vojničkom raspoloženju. Zastavniče 1. klase, ko je gazda u kući zna se. A ti se hvali. Moja je zadnja, gospodine Žiko, da draga. Jel jeste? Da, moja je zadnja. E, tako volim. Ja si ga naučila sve. Daješ mu da bude zadnji. Pa da, da. Da, ali samo da izvršim. Samo da, draga, da. Samo da, draga. E, dobro. Moram da pozdravim i tvog sina. Boki, gde si, kaže Boki meni. Prvo normalno je, Boki se pozdravimo. Ono kako, bravo. Boki kaže, čekaj, Žiko, ću ja dobijem mikrofon? Naravno, Boki, moj Boki. Si mi dobar, Boki? Da. Kaži mi, malo pre smo pričali, dobio si neke igračke, neke ajkule. Šta si dobio to? Kakve je to igračke? Neka mala vozila. Vozila? Aha. I rekao si mi jedno vozilo, pa ima kao jedno ajkula i jedno nešto drugo. Da, drobula. Ali čekaj ti, sad treba polako u školu kreneš, batališ ti te ajkule. Da učimo slova, brojeve. Si naučio nešto unapred? Da. Slova, počeo si. Koja slova si naučio? Pa znam skoro svaka. Stvarno? Da. Znaš li ono da napiše slovo A, ono B, V, G, D, Đ, a? Učiš prvo ćirilicu ili latinicu? A to te nisu objasnili. A ne, ćirilicu. Latinicu na engleskom zna skoro sve brojeve, čak i unazad. A mora i ćirilicu da nauči. A dobro, to će u školi, u bukvar, je li tako? Ima ti daju bukvar. Jesi vidio bukvar kako izgleda? Ne. Nisi vidio bukvar? Da vidiš bukvar, to je ovaka knjiga i kad otvoriš prvu stranu imaš ovako slovo A i onda na crta robiš avion, je li tako? A kao avion. Da. Pa onda ima na slovo B. Šta ima na slovo B? Banani. Banana, može. Ajmo dalje, šta ima na slovo V? V, voz. Voz, bravo. A, B, V, G. G, grožđe. Grožđe, bravo, neću više te mučim, bravo da je. Bravo, Boki, moj drug. Sve zna. Boki, navijamo za tatka. Da te pitam, ti si sad još uvek u vrtiću, u zabavištu, kako se to zove? Predškolsko, predškolsko. Da, predškolsko. Kod mene, kako se zvalo kad sam ja bio u zabavište? Zabavište se malo. Obdanište. Nije, to si ti išlo u obdanište. Ja sam išao u zabavište, bre. Mi smo se zabavljali, to je odzabavljati, šaljete, deco se zabavljaju u zabavište. Onda ti si išlo u obdanište, ne znam što je obdanište. Pa eto. Ali ovo je preškolsko. Ja sam išao u vrtić. Ti si u vrtić? Eto vidiš. Meni je bilo najlepše u zabavište, mi smo se zabavljali. A ovo sad deco šalju sad u preškolsko... Mi smo se vrteli, znaš. Vi ste se vrteli. I ja sam išla u zabavište. E, bravo, vidi Kaliopa moja, vidi lepota. Zato se Žika non stop zabavlja. Ja se zabavljam, ja još nisam izašao iz zabavišta. A ja se vrtim stalno. Neću ni da izađem jer mi lepo. Zabavljam se ceo život i hoću da budem dete ceo život. I da uživam. Sad su uvatili ovu decu, ovo biš kako zovu, prečkolsko. Nekaj pustili, još izmislili, bre, da idu deca, bre, sa 5 i po 6 godina u školu. Samo da čujem njegov komentar, pošto drži mikrofon. Jel bi više volao još jednu godinu da budeš u prečkolskom ili da ideš u školu? Još jednu godinu u prečkolskom. Eto, molim me, ali nema veze, ajde. Da nauči školu. Moramo da učimo školu. Eto, na primjer. Ja neću baš ovde u školu da idem. Nego gde ćete ideš u školu? U Nišu. A u Nišu? Pa dobro, u Nišu. Zato što se selimo tamo. A stvarno? Pa selimo se, gospodine Žiko. Ja sam pre jedno 2 meseca dobio stan. Onaj vojni. Bravo. Hvala lepo. Hvala da ste mi živi i zdravi. O, bravo, vidiš, još jedna promjena lepa, vidi. Jeste, ispoštovali su me maksimalno. To je lep stan, 3 poseban. Dobio sam unuku, to znate. A danas mi je diplomirao srednji sin u aviomekaniku. Znači, danas. Tako da, srce mi je puno. Kaži, Dušan. Ima 3 sobe i jedna će da bude za mene. I to najveća. Zato što si ti da sa IPO, dobit ćeš IPO sobu. Znaš, to je to. Bravo. Boki, jer hoćemo ja pustimo tatka da peva? Da. E, bravo. Ajmo, šta pevamo večeras? Evo, ja ću da otpevam jednu mnogo lepu pesmu koja će nas podsjetiti na legendu gospodina Tozovca, koji je zbog ovakvih pesama i ušao u legendu u stvari. Koja je to pesma? Ovamo cigani. Evo sad ću. Zauzmite mesto. Zauzmite mesto. Ovamo cigani i molim vas žene, iznesite mezence i pićence da uživamo zajedno. Ajmo, pali. Ovo je fenomenalna noć. Daj mi, Boki, daj mikrofon. O cigani gde ste, odavno me straši. Hoću noćas s vama tugu da ublaži. Svirajte za mene, zategnite žice. Od večeras nema moje nevernice. Ovamo cigani, zauzmite mesto. O cigani, s njom sam slušao vas često. Ovamo cigani, zauzmite mesto. O cigani, s njom sam slušao vas često. Šta ti misliš? Dobro li je? Da, jeste. Dobro je? Da. Hoće pevaš malo sa tatom posle? Da. A? Da. Hoćeš tamo da ideš na Minu? Hoćeš ozbiljno? Da. Ajde, čekaj, da ga pustimo sad, pa kad bude došao refren, onaj deo, znaš, ovamo cigani, ti onda slobodno izađi, može? Venenički prsten vratila mi juče, a večeras mene bol i tuga muče. Od drugara čujem, ona se udaje. Moja sreća neko drugom otišla je. Ovako cigani zauzmite mesto, o cigani s njom sam slušao vas često. Ovako ja sam primetio da moje odljenje je tebi dalo jednu ozbiljnu podršku. Ne znam čime si to zaslužio. Da li je to zbog tvog šarma ili je to zbog toga što si jedan ozbiljan porodičan čovjek? Ja znam da nismo porasli, ali nema veze. Upravo je to dobro što mi nismo porasli. A ovi mnogo rano odrastu, oni kao... Ja sam, recimo, znači, ja sam placebo mator, u stvari, ja u stvari nisam mator, to je samo placebo, ovaj efekat, koji imam ujutro kad ustanem, znaš. Pa dok odmrznem ruku jednu pa drugu, znaš. Ja kažem, to je placebo, mlaci, ne brini se ništa. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama, samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. O, cigani s njom sam slušao vas često, ovamo. Hvala lepo. Bez ovakve podrške ne bi bilo ništa. Odmah da kažem, nema ništa. Da nije njega bilo, ne bi bilo ništa. Šta kažeš ti, Duško? Ja mislim da je najvažniji komentar najmlađi Veljković večeras. On je odnio kompletnu pobjedu, nije bio problem da li će tata to donijeti na vrhunski način. Vidi se da je to prekaljeni borac za onu našu dobru pjesmu. Svaka čast. Izbor vrhunski, pristup vrhunski, ali još ono što je vrlo važno, ostaje neko ko će definitivno naslijediti tatu kad bude otišao u penziju i uživao u tom svom novom stanu. Evo, mladi ovdje, budući talenat je dokazao da je sve moguće i da nikad nije kasno, ali može biti i ono... Nikad nije rano. Nikad nije rano. Bravo. Eto, to je to. Hvala puno. Samo ako mogu da se umešam na jedan sekund. Ja ponekad radim u Sofiji. Aha. Radim, znači, ove koncerte malo veće, Vesna Zmijanac, Dragana i tako. Idem kao predpevač, nekad pevam i posle njih. Da znate, i u studiju ovde, da znaju, drage žene, ovaj gospodin je jedan od najpopularnijih pevača u Bugarskoj i to njegova pesma, vaša pesma koju je malo pre, Bez tebe je gorko vino. Da. Mada ja znam i druge koje oni pevaju. Hvala vam puno. Bravo. Hvala vam puno. Bravo. Kaliopi, izvoli. Dragi Slobodane, zastavniče prve klase, najvažnija stvar je ko će da vas zagrli kad se svetla ugase. Tako da i ovaj glas prodoran vaš, koji stvarno mislim da ruši sve moguće barijere i zidove, i ne bi bio takav kad ne biste proživjeli sve ono što jeste, kad taj mali vragolan ne bi bio sad pored vas. I naravno, za sve nikad nije kasno. I vi to dokazujete i pokazujete i samim tim što govorite da već putujete i radite ovaj posao, mogu reći, profesionalno. Mogli biste da radite jako dobro na radiju. Ja čujem noćni program. Foničan, da. Kakav radiofoničan glas. Amare, drage dame, Mogu bi i neke druge programe da vodi, ali nema veze. Pogotovo na nemačkom. Divni, divni ste bili. Svaka vam čast. Mnogo hvala, vi ste divni. Hvala vam. Izvoli, Mare. Moram da budem ozbiljen. Ti si sjajan pevač, ti to odlično znaš i hvala ti na tome što si to podelio sa nama, evo, kroz ovih 5 krugova i nadam se i da ćeš i dalje. Ali moram da kažem da ima i nekih malo nepravilnosti. Ajde sad, moram da budem iskren. Dok svi ovde nastupaju, uživaju uz podršku ovog orkestra, uz naše 2 sjajna prateće vokala, ti si imao 3 prateće vokala. Znaš, i malo si iskoristio tu prednost, ali dobro. Pošto je Boki dete prve klase, neka si to iskoristio i ja vam čestitam obojici, prosto moram, zato što ste podelili ovaj nastup. Mnogo hvala, gospodine Mare, na mlađima sve to staje, moramo tako da radimo. Tako je, brate, svaka ti čast. Bravo, Boki. Ideš sad sa tatom da se pridružiš njegovim kolegama i da uživaš u toj sobi velikoj za sebe. Ali nemoj da piješ iz tatine čaše, nego ima tamo sokići iz desne strane stoje. Da, da. Tako je. Baš, ajmo da vidimo ko je sljedeći kandidat. Prijatno. Rođen sam baš u kafani gdje sam i prohodao, držeći se za stoljnake i stolice i suknje od konobarica koje su bile uposlane kod oca. Ja trenutno se ne bavim muzikom, znači u nekim sam drugim vodama, imam neku privatnu firmu svoju, stovarište ogreva i tako. Već 15 godina ne radim ovaj posao. Amir žuća, kraj njega drema, kako je lepo mom kraju, a mene tamo nema. Opisao bih sebe, znači, čovjek sa iskustvom možda 100-godišnjaka. Znači, sve sam prošao, mnogo sam prošao u životu, silom prilika. I više teških i loših dešavanja je bilo nego lepih. Prvo da vam kažem, vi ste pevač moje mladosti, mog djetinjstva, nekog malo zrelijeg, ono, srednjoškolac i tako. Ja sam bio srednjoškolac kada ste vi bili... Da je Žika. Da, da, tako je, tako je. Pa ja sam Žika počeo iz vrtića snimati. A mogo sam na kosi i nošnju da nosim, drulicu da sviram, devojke da miram, ostanošnja zavičajna, nedošena. Ostane mi ljubav prva, neprošena. Moj najveći uspeh u životu je moja porodica. Baš zato što ja nisam imao neku porodicu. Otkud nadimak Pepsi? To mi je jako vrlo interesantno. Pio sam Coca-Colu redovno, kao dete, i svugde gde sam se pojavljivo... Čekaj, pio si Coca-Colu, a zaute Pepsi. I logično nadimak Pepsi. Samo ti možeš da me smiriš, da me vratiš sa pogrešnog puta. Ako opet u moj život dođeš, jedan čovjek prestaće da luta. Vi ste u braku 28-9 godina, je li tako? 28, puni u februaru bio. Koliko imate dece? Imamo 4 dece, 3 devojčice i jednog dečaka. Ti prolaziš i odnosiš ljubav, sreću i veselje. Stani malo, da ispunim srcu želje. Meni je žao što je jako malo od toga što sam ja prošao s muzikom zabeleženo. Znači, nema zabeleženo. To bi bio neka kruna te muzičke karijere i neko lepo sećanje koje da me unuci sutra zapamte i da kažu, eto, to je moj deda. Dobro večer svima u studiju, hvala na ovakvom dočeku. Dobro večer uvaženom žiriju, ja sam Dušan Joksimović Nisam Joksimović, nego Joksimović kao Željko. Dolazim iz Šapca, imam 53 godine. Ne znam više šta ima da nisam rekao do sada. Ma, bravo, bravo, Dušane. Ja sam primetio da moje odljenje je tebi dalo jednu ozbiljnu podršku. Ne znam čime si to zaslužio. Da li je to zbog tvojeg šarma ili je to zbog toga što si jedan ozbiljan porodičan čovjek, 4 dece, ili zbog tvoje pesme, zaista ne znam, ali sam... Ne znam ja, ali u svakom slučaju hvala puno. Kažu one se. A ovdje, pored mene, je tvoja čerka, jedna od 3 čerke, i tu imaš i sina, kako si malo pre rekao. Molim pozdrav za Minu Joksimović. Mina je jedno divno dete, srednja muzička škola, svira violinu. I Mina, dobro večer. Dobro večer. Kako si ti doživjela, ajde, slobodno mogu da kažem, ovaj uspeh tvojeg oca? Pa, ja sam ponosna na svog tatu, naravno. A kaži mi sada ovo, tvoj tata peva ono, baš ono, narodnjake, one ozbiljne. Ti ideš u muzičku školu, koja se godina? Druga. Druga godina. Vi tamo ono gudite, ono ozbiljnu muziku, šta radite tamo? Da, klasičnu. Klasičnu muziku. Pa vežbate malo vi kolići i ovo, malo ono, trileri i ovo, a? Jel ima? Pa sviram u kulturno-umetničkom društvu u Šapcu, Coki Evrema Brenović, i pozdravljam. Tu imaju ni triler i ono, ima muvanje malo. Ono klasika, dobro, to je teško, to je osnova. Pa jeste. Ali posle pređeš na kolići, na ove narodnjake, ove ozbiljne. Kaži ti meni šta tebi kaže u školi, pošto, naravno, ja se malo, naravno, šalim, a nisam želao da nikog može da mene shvatite pogrešno. Zaista cenim i klasičnu muziku i jako je bitno to muzičko obrazovanje, jer daje jednu osnovu da iza toga možete postati ozbiljni muzičari i virtuozi. Ali kaži mi šta tebi kažu u muzičkoj školi? To me zanima, profesori. Pa svi pratimo i zajedno podržavamo i u školi isto, svi. Svi ga hvale. Kako se zove škola tvoja? Muzička škola Mihajlo Vukdragović. Fenomenalno, pozdrav za muzičku školu u Šapcu koja ima, evo ja i nešto znam, ima jednu ozbiljnu tradiciju, dugogodišnju, i Šabac iznedrio fenomenalne muzičare koji su maltene svi redom prošli muzičku školu tamo. Još jedan pozdrav za Šabac koji je sam po sebi jedan kraj koji ozbiljno gaji muziku i što se tiče i pevanja i sviranja. Još da predstavim tvoju sestru od tetke, je li tako? Da. Sam dobro rekao, ušto ne znam te rodbinske veze. Sestra od tetke je u stvari tvoja sestričina. Tako je, to je moja sestričina Kristina Vukosavljević. Inače, imam ih 4. Ona jedina je ovako talenat malo na ujaka povukla, pa se bavi muzikom. Izvini, molim te, prekinuo sam te. I tvoja sestra ima 4 dece? 4 ćerke, tako je. Ma, fenomenalno. Kristina, ti ideš u hemijsku školu neku. Dobro večer, da. Hemijska, šta učite tamo? Hemiju? Da, ja sam farmaceut. A, to da pravite lekovi? Da. To znate sami da napravite? Pa, učimo. Muvate vi tamo, to pola ništa ne važi se. A? Je li istina? Je li istina to što kažu, kada je pola, ima onaj, kako se zove, onaj efekat, kako se zove ono? Placebo. Placebo, jeste. Ima na placebo na foru, vatate tamo, samo neki prašak mu date, on misli stvarno mu pomogao lek. Ali ima tu istinu tamo? Pa, ne radimo mi to. Nema. Dobro, dobro. Kaži ti meni, Dušo, ti pored te farmaceutske škole, hemijske, ti nešto i pevušiš kao... Da. Hoćeš da pevaš? Ne bi. Nemoj, uzmi za vaš školu. Pusti to, hoće svi da budu pevačice i ono. Nemoj, šta će? Nemoj da praviš lekove, nemoj da pevaš. Pa šta radi dete sad? Nek se uda! Obre, sad ti. Nego šta? Da se uda i da rodi 4 dece, na primjer. Što ti pališ to? Puno je. Šta je puno? Kako tvoja majka mogla tebe ima 4, da li ti ne možeš? Šta? Što si ti bolje od nje? Ili što si gora? Ajde, baš me zanima ovo kako ova deca, zar mi ova na ova neće bre da rađaju, neće ništa. Ništa neće niko ni da rađe, ne sudaje. Ona je previše mlada za te razloga. Neće da se žene, neće ništa, cirkus prave. Ne ti, nisam mislio na tebe, nego ovo. Bajke mi, to nam je svašta nam je donalo ovo novo dobama. Dobro da smo mi, Mare, mi smo porasli u neko drugo vreme, a Kaliopi? Ja znam da nismo porasli, ali nema veze. Upravo je to dobro što mi nismo porasli. A ovi mnogo rano odrastu, oni kao... Ja sam, recimo, znači, ja sam placebo mator, u stvari, ja u stvari nisam mator, to je samo placebo, ovaj efekat, koji imam ujutru kad ustanem, znaš. Pa dok odmrznem ruku jednu pa drugu, znaš. Ja kažem, to je placebo, mladci, ne brini se ništa. Ja sam placebo mlad, brate, ja mene ništa ne pali. Pa to ti kažem. Vidiš, svako pa zavisi, ovaj... Da, dobro, ti imaš ovu domaćinsku proizvodnju i vina i ovoga, koje do duše ne konzumiraš neko vreme, ali... Ne mogu. Znaš da ne pijem, Kaliopi? Ne? Batalio si na 5 meseci. Opet 5 meseci? Ne, super mi je. Od početka sezone ne piješ, čoveče, Boži. Nije, negde od novembra. Sad ću Ivketa da zovem života i moga. Nije, bre, nije što ne pijem, ja što mi fali nešto. Nego onako uzem, malo da odmorim i dobro, izbistri mi se mozak. Malo odmorim. Super mi, majke mi, evo. Nemam nikakvi problem. Izgleda da sam ja moje bure popio i gotovo, ja sam moje namirio. A sad će nova sezona vina, šta ćemo onda? Ništa, vidi, stiže vino, ja samo gledam na daljinu, licnem malo, licnem. Da, da. Licnem, ali ništa više. Ono, barik, pa može. Pa može, pa to može malo, ali ne pijem. Sve sam otišao, sad sam ovo se zbunio s toga. Nema veze češće. Da pevamo. Ajde, pevamo. Čovjek će da peva, znaš onu pesmu koju ja volim da naručim, baš kad je ono. Eto je Mare rekao da je ovo njegova pesma u kompaniji. Žiko, ja samo izvinjam se, samo da se nadovežem. Rekli ste da Kristina malo pevuši, ona peva jako ozbiljno i ja predlažem vama da joj uzmete autogram dok nije gužva nastala. Bravo! Već sljedeće godine biće malo teže doći do autograma. To je ujka, to je ujak. Znači, od lekovi nema ništa. Gotovo. Tako je. E pa vidi, verovatno je to na ujka, tako, ti si njoj ujak. Tako je, ujak. E pa ujko, da vidimo šta se peva ovdje. A! Ubre, kad umoram budem pao. Ali da bude pozitivno. Pozitivno da mi bude. Pa i to jeste pozitivno. Pa dobro. Pa slušaj tekst, čoveče Boži. Pa znam sve, nego to mi je ono kad umoram, meni nije problem. Pa ne, nego kad. To kaže kad umoram. To ne treba čovjek. Nije rekao sad umoram budem pao, nego kad. Nikad. Nikad umoram budem pao. Ajmo, pali. Kad umoran budem pao, ja sudbinu neću kleti. Sa pesmom sam drugovao, sa pesmom ću i umreti. Sa pesmom sam drugovao, sa pesmom ću i umreti. Napucao se čaša, napevao pesama, napio se nektar vina sarajskih usana. Napucao se čaša, napevao pesama, napio se nektar vina sarajskih usana. Ali pevaš negdje, Dušo? Pa samo u školi. Imaš neki band ili nešto? Pa da, školski band. Pop muzika, pretpostavljam. Pop rock. Bravo, super. Polako, nemoj da žuriš. Lagano. Najlepše sam ruže brao, lovio čarnom gorom, lepotice milovao, pesmom dušu zbijao, vraćao se kući zorom. Pevačice milovao, pesmom tugu razbijao, vraćao se kući zoro. Vreme dosi dane, krši poruke rane, slomila se oru krila, jedna mladost bila. Vreme dosi dane, krši poruke rane, slomila se oru krila, jedna mladost bila. Hvala najlepše. Ja, Dušane, malo sporije dolazim da dođu devojke do izražaja, da vide da i posle ove pesme imate podršku. Mare, krenut ću od tebe. Znam da je ovo jedna od tvojih pesama. Hvala ti, Pepsi, što si otpevao u pesmu. Mislim da nije ni bila ovde, ne mogu nešto se setim. I drugi put. A skoro, da, obećao si sad upravo. Baš mi čudi da nije bila. A i Sofro, jel ti znaš da nije Novica komponovao ovu pesmu? Da, da. Nedeljko Bilkić, nevjerovatno, i moj respekt veliki je ova pesma zaista koju obožavam. Nedeljko Bilkić je komponovao, a Safet Kafedžić je pisao tekst sa Nedeljkom Bilkićem. Ja sam bio ubeđen da je nekako stilski mi je Novica potpuno bio, onda sam verovao da je njegova i pesma. I evo sad, izvinjenje Nedeljku za sve ove godine moje potrošnje ove pesme. Svaka čast, Pepsi. Hvala, Mare. Bravo. Duško? A evo, kad Mare već radi ovu analizu, meni je bilo jasno da je Bilkić napisao ovu pjesmu, jer dosta sličnosti u aranžmanu postoji sa pjesmom Ima jedna krčma u planini. Tako da, ajde, dobro, ali to nije bitno. Bitno je da je gospodin večeras otpjevao nešto što je vjerovatno obilježilo njegov život. Ja sam prepoznao tu, kako bih rekao, jednu specifičnu osobu u tako dobroj pjesmi. I to je najvažnije večeras. Hvala, Duško. Imate najlepše ime na svetu. Pa to sam pokušao ja, Žiki, objasniti malo prije gestikulacijom kad je pitao zašto Dušana vole žene. Duško, Dušan, ima li šta ljepo? Evo, odgovorite vi. Evo, nema. Ajmo, odjeljenje. Kaliopi, izvolim. Ja ću reći samo da sigurno, Dušane, ne vole vas samo žene. Vas treba svako voleti. I verujem, dok šetete ulicama Šapca, da su ljudi jako srećni, ponosni što imaju ovakvog sugrađanina. Jesu. I ja verujem u to. I vidi se to i po ovoj deci koja sede tamo. I moram reći da se taj vaš šarm osjeti u cijelom vašem biću i na način kako hodate, kako se smejete i kako pevate. To je vaša priča i hvala vam što ste podelili sa nama. Hvala vama na komentaru, trudio sam se. Bravo, bravo, Dušane, izvolite, pridružite se svojim kolegama. Dušan je bio poslednji kandidat koga smo videli i čuli u večerašnjoj, podsjećam vas, prvoj četvrtfinalnoj emisiji. Sada ću vas sve, poštovani gledaoci, vas koji sada gledate ovu emisiju, podsjetiti da možete da se prijavite za novu sezonu. Uveliko prijavljivanje traje. Evo, vidite na vašim ekranima sajt putem koga možete da se prijavite i gde ćete imati apsolutno sva obaveštenja. Mi vas naravno čekamo i radujemo se novoj sezoni. A do početka nove sezone mi ćemo ovu emisiju završiti tako što ćemo evo sada pogledati šta su nam naši kandidati večeras pevali, kako su nam pevali. Žiri će za to vreme da oceni koje su to 4 kandidata koje mogu direktno da idu u polufinale. Nakon toga naša publika u studiju ima pravo da odredi još jednog kandidata koji ide u polufinale i onda znate vi, poštovani gledaoci širom sveta, šta vam je činiti. 24 sata na našoj Facebook stranici glasate za svog favorita. Ajmo da uživamo u večerašnjim notama. Po jabuku moju zdrav prošenu, ko livadu Boga tebe je gorko vino, neće tugu da mi plaši. Ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Ja uvijek nosim kofe ljubavi, zato ti ne brini, u njemu njanjaju sam svi koji su me voljeti. Ovamo cigani, zauzmite mesto, o cigani s njom. Slušao vaše son. Vreme nosi dane, krši boru grane, slomila se orutila, jedna mladost bila. Sjajnih četvrt finalista. Mnogo je meseci iza nas i nadam se da ste uživali večeras. I evo, došao je trenutak kada ćemo saznati šta je na žiri odlučio. Ko je to od vas četvoro koji direktno ide u polufinale. Dakle, bližimo se finalu. Kaliopi, pretpostavljam da ćeš ti saopštiti odluku žirija. Kao i uvek. Da. U polufinale ulaze Vladimir Radovanović Selkov. Vladimir Radovanović Selkov. Čestitam, Vlado. Čestitam, bravo. Izvolite. Mirsada Mekić. Mirsada Mekić. Bravo, Mirsada. Čestitam. Treći kandidat Slaviša Korać. Slaviša Korać. Bravo, Slaviša. Čestitam. I četvrti. Anka Pecnik. Anka Pecnik. Bravo, Anka. Čestitam. Izvolite. Bravo, hvala našem žiriju. Znam da nije lako, vi se ovako približite. Poštovana publiko, vi znate šta vam je činiti. Telefone u ruke. Jelena Smiljković, broj 1. Boban Canevski, broj 2. Slobodan Veljković, Cobi, broj 3. I Dušan Joksimović, Pepsi, broj 4. Vi glasajte, a ja ću vas podsjetiti ko su naši prijatelji. Prijatelji Vitalisove noge, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama uz venogel. Vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Prijatelji misije Urisan Forte, preparat od semena bundeve obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. Urisan Forte sprečite da ne bude kasno. Sa nama su i Regulex kapsule koje doprinose regulaciji šećera u krvi i ublažavaju komplikacije dijabetesa. Dejstvo Regulex kapsula je potvrđeno kliničkim studijama i velikim brojem zadovoljnih korisnika. Uzimajte redovno Regulex kapsule i aktivno se borite protiv dijabetesa. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu je jedini legalni distributer, preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj misije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lombaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A tu su i Bio Klinika, Kurkuma Forte kapsule obogaćene vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule da zglobovi rade kao podmazani. Moji prijatelji večeras, ordinacija za estetsku medicinu, doktorke Marije Mitrašinović i butik MS. Došao je trenutak, dragi moji, da vidimo ko je od vas prijatelj i miljenik naše publike. Da vidimo kako je publika glasala. Gledamo kako je publika u studiju glasala i podsjećam vas da posle emisije 24 sata vi glasate za svog favorita na našoj stranici Nikad nije kasno. Bobane, čestitam. Publika vas je izglasala. Boban Canevski ide direktno u polufinale. kaka. Domosta se bije, u njemu se krije prele ljubavi žal. Nikad nije kasno da se ljubi strasno, pa kaka. Srce koje voli godine ne broji i ne boji se njih. Srce koje voli godine ne broji i ne priznaje njih. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama, samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.